Moja prva ljubav, moj prvi pređen most. Moja prva ljubav, moja nevinost. Da, najbolje da igram sad i Dotu i Kanter i da streamam sve to. To jesmo. Jel sam ja ugasio to? Open last. On ti je uzdao, znači ono 50 velikog kalibra municije, pa je... Pa znaš kako se zove? Jel imaš ime neko snimljeno? Ne, nemam. E? Veza je odlična. Kaže da je veza odlična. Okej. Ćemo staviti tako. Staviti tako. I sad ono najbitnije, moramo da otvorimo moj live. Onda ovo. Veza je odlično. To i Discord. I onda samo da ćemo. Ema, Ema, čao, kako si mi? Prva, da, ti si prva. Ne pitaj mi ništa. Moja prva ljubav. S kim si ti gore? Eto me, kolegenzi. Ko var ju? A da, Ema, nije fora da ti ne vidim ovaj, kako zove, da ne vidim kako izgledaš. Zašto me ne dodaš na Instagram, stvarno nije fair. A djeluješ mi jako simpatično. Evo, super sam, super. Najio se, obavio sve što sam imao i eto, like za najnačelnika. Vidi ga, vidi ga što se... Ulizuje. Hvala, ali ne, hvala. Morao sam nešto da rešim. Jesi upalio? Jesam, upalio sam. Jel jesi? Jesam. Super. Ajde sad da zapalimo po jednu. Ajde. Reko. A ko je ovaj zamaskirani tamo u žutom autu? Nemoj stavljaš žutu, nego stavi crnu, sivu ili plavu, ajde idu stanicu. Kolega neki. Kolega? Šta? Ne znao da je to. Hajde, samo to smeš da stavljaš. A ne smijem da stavim drugo, da? Ne, crna, bela... Dobar dan, gospodine, čiji ste vi? Ja sam vrlo. Iz čiji ste kuća? Ča, jel si... zapratila na Instagramu? Nisam vidio. Kako je? Ema. Kolega je? A, ti si. Ja sam. Ovaj, ne smijete tu boju. Pa... Malo se ne čujete, malo pucate. I to jako pucate. Jel ga vi čujete, kolega? Pa jesam simpatičan. Pa jesi simpatičan. A ovaj... A gdje mi reci, ali, zašto me ne dodaš na Instagram? Zašto tako? Se čujemo? Ja se čujem sad. E, sad se čujem. Aha. Ovaj... Ne smijete žutu boju, gospodine. Ja njega ništa ne čujem. Ti, kolega? John! John, jel ga čuješ i šta priča? Aha, i meni mračka, ima problema.
A vi ste? Jeste stisli? Ne, nismo stisli, zašto bi stisli? Ne, brzi, brzi prsti su na obaraču, gospod. Evo kolega, ajde. Ne, nemojte poslije da bude kad se stisnemo pa slučajno... Slučajno ovdje neki, ovaj, kako zove, metak Magla, prema vama. Magla, sad čekaj ga tu pa ga odvedi do stanice. Gospodo! Recite. A ja bi se pio na akademiju policijsku ako mogu. ne mogu da te puknem, Bože, ne mogu da te pokupim. Di je? Sad ću za slobodne kolege, da li može neko dađe za mene vam na lokaciju. Sad ću vam reći da ću poklon u glavi. Javi na radiju. Sad tu. Magični broj, kolega. 149. Kadet. Magla! Kvržica, drago mi je. Reci, ajde dođi vama do nas, do ovog kadeta da pokupiš pukom u glavi. Kako ste, kolege? Super. Ćao. Bio je... Malo ga, naš, FG. A da? Da. Aj! Dobar? Aj! Dobro je, nije niša. Dobro je. Niša, ne idemo tamo. Kolega poruši cijeli grad, naš. Ovaj, ne znam ko je pametan tu stavio ove stupove. A ti si srušio te stupove. Pa ne znam ko je stavio te stupove tu. Misliš da su oni krivi? Da. Slažem se. Ja sam zaboravljao da su ove patrole s tobom sve crvene. Da. Ja iz uska cjednemo to. Nema toga, nema. Nemam ja pare, imam 3000 u džepu. Samo dajem ljudima kad im treba i kad onaj bude problem, onaj druge dužnosti. Jesu, i treba svoje pare da daješ. Pa ja što ne, neću tvoje valjda. Pa realno. Ima pravde, ima Boga. Čestom kolege sradi, a šta je ovo? Morat ću riješiti ovu situaciju, nema nikog na dužnosti. Koju? Dva ima. Izvolite. Neki auto. Kako ide ono? Što? Oni BMW. M5-6-10. Ćao, pusti se bok. Da ne bude nešto me... Aha, ti staj. Da čujem gospodine. Sad ćeš da mi nađeš u koji ID mene ubio da ga bringaš ovdje da mu se ne jebe materi. Ne smiješ to da radiš. Samo mi nađe ID i bringi ga. Ne smijete to da radite gospodine, mislim. Mislim stvarno gospodine. Idi ovamo pored kazina, vi ih bliži ti. Idem.
Oko... Loko. Dobro. Kako ste vi gospodine inače? Ajde, bringaj ga, nema kako si, brate. Čekaj. Poješću. 38. Ali nemoj ga napadat, čekaj. Ne, Loko, čekaj što me. Brate, ostao mi auto otključan, šta je bilo? Ne zanima me. 300 markera si dobio i daćeš mi... Zašto? Zašto sam dobio, reci mi? Bog RDM. Koji RDM? Zašto bude? Mogu li ja se izjasniti, a? Koji RDM? Brate, šta ti radiš na lokaciji sam? Koji RDM, pitam te. Ovdje se gubio. Ne, bio je na lokaciji sa imam klipan. Ne, lokacija, pitam tebe. Pa, brate, ja, hoćeš me pustiti da pričam? Ne, pričam nisam kim, brate, daćeš mi loot i poslije ćete na marki Arija. Pa, a jel ti odlučuješ ili admin odlučuje? Ovo može jedno lice, ali... Hoćeš ja da odlučim. Dva lice. Jel mogu da si... Druže, što si takav, jel mogu... Što radiš repotu win? Mogu da kažem nešto? Brate, bio si sam na lokaciji. Ja sam bio na lokaciji, htio sam travu prerat, vidio sam auto, sakrio sam se u auto, vidio sam nekog u bušu, mislio sam da su Vagos, ja sam sakrio u džipa. Ti kad si krenuo, stao si tu na pumpu, ja te ubio. Jer šta ću gepog da me odvučiš u stancu, ja pištolj imam sve i travu i kod sebe. Normalno da ću to ubrati, nikakav RDM, imao sam roleplay znači. Ali čekaj, on je bio znači tamo na travi, jel tako? Bio je sam na travi, šta policajac sam radi na travi? Ja sam prošao pored trave, bila pucnjava. Nisi prošao pored trave, sakrio si auto i kempao se u bušu, vidio sam te. Dobro, i? Šta dobro i? Pa što dolaziš sam na pucnjava? Ova licima, ko će samo meni? Pa niko nije došao. Potvrdili su da ne može da dođu, ja sam se pokupio i pošao sam. Dobro, ja sam te ispratio sa lokacije, brate, i ubio sam te, nije nikakav RDM. Znači, ja ću svaki put da uđem u vaš gepek i svaki put kad izađem, ja ću da se pucam i to. Pa ne, vidi, ako ti uđeš meni u gepek na lokaciji, ubiješ me poslije, nikakav problem, brate. Ja sam bio na lokaciji, nisam gledao svoj gepek, jebi ga, ubio si me, jebi ga. Dobro, sad mene zanima jedna stvar. Nikakav RDM nije bio. Sad mene zanima jedna stvar, znači, ti si bio tamo sam, jel tako, Loko? Da, moji su bili tu, ali sočno. Čekaj, bil sam. Sad vidio si nekog džipa da je došao tamo, ti si uplašio da nisi u Vagosi, bla bla. Dobro, da ne veze. I sad, i ti si, ovaj, kako zove, se uspio onako skupit muda i da odeš sam i da ga napadneš. Zato što je prošao pored ove, kako zove, trave, ne razumem. Ne, mogu da ti objasnim bolje. Ovako, ja sam bio na travi, došli su Vagosi, bilo nas četvorica, svi iz moje organizacije. Došli su Vagosi, pucali su nas, mi smo se pokupili, ja odšao u garažu, brate, ostavio pola trave i pola trave ostavio kod sebe i došao opet na lokaciju sa krosom, kružio tu, vidim crni auto staje. Ja se odmičem, kružim tu sa strane, tamo kod pumpe, vidim on stao, vidim lika trči, ulazi u buš. Ja rekao, dobro, on je odšao buš, ja odim, brate, do auta, sakrijem se u auto. Pa druže, Vagosi voze isti crni auto. Dobro, i šta bih ti radio Vagosima u gepek, ajde objasni mi sam. To ti je fir, brate. Pa sakrio se u gepek, druže. Nema fira na lokaciji, brate. Ali druže, ti si... To piše na pravilima. Brate, je moguće da svaku pušku dosad koju sam uzao, svaki pištolj klika koju sam ubio, brate, došao je admin. Jel može išta da prođe, brate, da se ne zove Agni? Što me nisi čekao da uđem u auto i da si dašao odmah tad na lokaciju da mi spucaš, objasni mi, nego si došao do ovde... Ti si ušao u auto i krenuo si voz, kako da izađem, brate, dok ti voziš? Arijer, su lokacije open fire? Da. Da? Da. Što me nisi spucao tad? Pa nisam te mogao ispucat, prijatelju, na lokaciji zato što si vozio. Bio si u gepek, izašli si iz gepeka, ja nisam se teleportovao u auto, nego sam trebao da uđem u auto. Ja sam altabao, brate, kad sam ušao u igricu, ti si izlazio sa lokacije. Pa ne zanima ni mene, brate, nije nikakav RDM, jebote, puška, druže, imaš u policiji, imaš sve, jebote. Ne zanimam, ovo ne smiješ da radiš i to je tako. A šta ne smijem da radim, brate, nije nikakav RDM, sve sam ti pokazao, sve sam ti rekao. Sam znaš šta je bilo, brate. Nisam stigao da ti ispucam na lokaciji, jel ti to dovoljno? To je tvoj problem onda, brate. Nema šta da mi laziš u gepek, šta da je nas 15 bilo, brate, tu. Pa ništa, brate, ja bi ostao u gepeku, vi kad bi otvorili gepek, ja bi najebao, i to je to. Šta ja mogu? Nema fear RP na lokaciji, brate.
Brate, ti treba da skupiš muda da uđeš u taj GPEG prolog. Ne razumeš, drugo je na lokaciji, loko, drugo je na lokaciji. Brate, Arija, je moguće, brate, da policajci uvijek pobjeđuju na ovom serveru. Sam mi to reci. Daćiš mi tu pušku i teki što si mi oduzio. Nije brate, istina da vidi a i onda, a i onda, brate, objasni ovo. I hrano što si mi oduzio, to ne smiješ da radiš. Ajde, daj mi sve. Chris. Dobro, nisam znao da hranu ne smijem vraćati. Molim. Aj, ispitat ćeš ovdje onda dva lica, ajde prije što. Ajde, dođi, 132. Osto mi je otključan auto, ti, samo ako možeš... Sad ću ti rešit neku drugi da ne bi bilo da ja rešavam PD situaciju. Dobro, ali možeš samo bringa do garaže ove u paletu situaciji da u paletu garaže da zaključam auto. Jer je ostalo... Kad mi vratiš loot, kad mi vrati loot, Orio! Čekaj, Šomi, čekaj malo. Orio, kad će Boris da dođe? Spakovat ću njega i Gepik i sve što je... Kad će Boris da dođe? Budi tu? Kini samo to policiju. Brate, nisam ga zaključio je. Koliko ti treba da parkiraš auto, brate, mili? Čekaj da stavi stvari u GPEG, brate, mi nemamo logove. Nema veze, sad će ti Boris rešiti ovo. Boris se, molim te reši. Kako se zoveš, brate, ti? Stan, spi. Jel možeš nasama? Pa što nasama, aj pričamo ovdje. A brate, zato što se lik ubacuje, ne da mi da kažem ništa. I nemam, brate, volje za to. Žujan, izvini, sad tek vidim. A tu si? Ne, zatvori report, samo da mi ne odavljaju. Vik. Kakav VDM? E, kasnije ću, kasnije ću, kasnije ću treći. Reci, Arija. Kavaut. E, javi ga sad, Arija, ne treba sad, ne treba sad. Ček da javim Pandorima da si tu. Ajde, ajde. Ništa rešeno. Arija, sad, brate, rešeno, ništa, ja sam zvao, ništa bre, rešeno. Šta kukaš? Šta kukaš? Ne znam da kažeš adminu koji ne speca, da nas ne speca, vidimo kako letite, ajde, čao. Čao, čao. Ko su oni? Imaš kron... Molim? Kućeš? Šta je sa njima? Abax. S kim sam tu kronicu, ovaj... Aha. Oni su bili, dobili smo poziv za... Trenež. Obojci su bili tamo ranjeni. Jedan imao pistolj, drugi imao pistolj i metki. Na metki. To je jedan imao pistolj, drugi imao metki. Isto samo da ih ispitamo šta se desilo, što tamo... Hvala, ti pucaš. Sad ne znam da li do meni ili do tebe. Ooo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 
Mili, ja znam da ti jedini ćeš baciti like od svih njih. Ča ima, kako si mi? Ča radiš? Ča mi se baviš? Vučem. A?
Ljudi, bacite like, mislim, ono, mislim da bi bilo u redu i fair i korektno, ono, prema svima nama. Dislike, ja, evo ga ovaj, evo ga ovaj, ja ovaj ne topi, druže, ne topi. Vodimo vas u jednu, aha, morat ćete sami dođut. Morat će sami dođu. Ovako, ja vas prestajem vuć. Ja prihvatam da... Ali vas pretražujem. Provjeravam, apsolutno ništa nemate. Prestajem vas, to je skidam vam lisice, a vi skidate masku. Ja. Nakon toga krećete nova dupla vrata. Nikakva prva. I samo idete ravno. Samo ravno, jel? Tako je. I kod ovih duplih vrata stanete. Ja volim da surađujem, ja nemam nekih problema s tim. Svaka čast. Ajde, uđite. A za... Molim? Ništa, ništa. Ajde, opet. Bravo. I ovdje. Da. Izvolite. E, samo sačekajte malo tu. Kolega, kako sam sad? E, sad je puno bolje. Ajde, molim te, ako ti nije problem, moram riješiti dvije situacije, a ti ih ispituj, može? Jo. Žene, kako ti odiš na report, a ne piše da si otiš? A ne čuješ se. Jebika. E, koga? Njega? Šta si, Zemunci? Jel? Zemunski? Ne, ne, vinarija. A vinarija? Nemam pojma gdje si. Kao novi radnik. Šta ti piše, Davore? Vinarija, novi. Okej, okay. Ajde. Hvala ti, Arija. Molim. Evo me. Da. Pa ne, ispitujte vi njega, ja ću ispitivati ovog lijevog, samo mi recite šta je bilo sa ovim lijevim. Obojica su nađeni, dobili smo prvo signal da je bila pucnjava. Dobro, di, gore kod glavne banke? Ne kod glavne banke. Dobro. Dobili smo signal tamo ko Sandija, od ranča onaj put ka Sandiju. Dobro. Dozi na Sandy. I vidjeli smo žuti automobil, tri lica u njemu i jednom kako nosi nekoga od njih. Ulazi u automobil, mi smo izašli, krenuli smo sa puškama ka njima, oni su se okrenuli i pobjegli nam. Pogledali smo malo levo desno i našli dva lica, jedan je imao pištolj i metkove, drugi imao samo metkove. Dobro, a koje od njih ima pištolj? E to ne znam, to morate da pitate ko je to bio, John Wick. Samo što je on, ne znam gdje sad otišao. Ne znam da li je Abdul možda zna, ali... Abdul? Ne znam gdje je. Jesi ti možda, kako zove, uhvatio lice koje su bila kod ranča, tamo prema Sandiju, imali jedan pištolj, jedan municiju? Bila pucnjava tamo, došli smo ja, Viki... Ko je imao pištolj kod sebe, ovaj sa prslukom ili ovaj u duksu crnom? Onaj crni, crni. Crni, okej, okay. Hvala. Taj tvoj. A koliko municije je bilo? E to ne znam. Koliko je municije bilo kod ovog drugog u prsluku? Ne znam, ni Viki ne pretraživo, sam znam da je on imao pištolj. Dakle, pošto vi ne sjećate, evo dobio sam od kolege poruku da ste vi posjedovali pištolj. Pištolj vam je oduzet kod kolege na nekom mjestu.
Ovaj... Ja inače ne posjedim pištolj, gospodine, ja to nikad prije nisam kupio. Molim. Gospodine, kod vas je bio pištolj kada smo vas našli ranjene? Ono lice tamo, sve odlično sarađuje, bez ikakvih problema i to. Uhvatili smo samo kako krade vozilo. Napisao sam mu kaznu i da mu smanji malo mesece u zatvor. O, to je na tebi. Eto, to je na tebi. Znači, dozvoljavate? Da, da, da. Pa ja kako se zove, bio je onako malo putovi, pošto nismo baš to putovi u gradu. Pa smo malo tako gadali i razgadavali oko ovdje. Učite. Da ne bi upadali jednim drugima u riječ. Gospodine, da li mogu dobiti vaše dokumente? Ako imaš kod mene, da. Sekunda. A, imam, izvolite. Hvala. Abdul Kendi. Taj sam. Samo da provjerim. Ha, imali ste već pljačku, to jeste krađu vozila. Ma nisam, to ste vi policija sve pogrešno shvatili. Ja, moj auto, osobe zgoreva, ja pozajmio, samo da pređem preko ulice, do banke da odem sebi sipat gorivo i eto. Dostavili me. Da sam registrovano, ja to vidim, dosije. Dosije, dosije. Ovo mi je ušlo u dosije. Ove, dobro gospodine, da li mi možete objasniti odakle vama municije za oružje? Što sam za načelnika Krisa? Tišina, tišina radi. Ispitujem. Reci. Ko ti si info? Di ste našli? Otkud znam? Pa u Gunshopu kupio. Čekaj, našli ste, da ste sad kupili u Gunshopu? Sve legit u Gunshopu. A dajte mi dozvolu za oružje. A nemam, pa zvati, nemam ja oružje, ja sam samo... A ne možeš li ni municiju kupit bez dozvole? Zašto sam ja onda kupio? Onda je to neki neiskusan prodavac bio. Si sigurni? 100%. Ara pa to vidim, gle. Ne bih se složio s vama. O, pa eto gospodine, vi vidite. Šta se radim? Mene samo zanima odakle vam ta municija, ako možete da budete iskreni, da budemo fair i korektni jedni prema drugima, ako... Iskren sam. Iskreni. 100% iskren, $16 je na metak. Da. Sam pa bio sam, kupio sam. Ako ja odem tamo i provjerim, i snimke i sve, šta ćemo onda ako bude lažno? Ja ne znam šta ćemo. I tebi slobodno. Ja sam to kupio. Evo sad ću dodim, ostat što je tu dok se ne vratim. Dokumenti vaši su kod mene. Ajde da vidimo. Ko vidim ja s vama da se... Složimo priče, ako ste uzeli od ovoga. Sad ćemo samo da vidimo. Johnson, Cane. Ponovi. Trebate mi u garaži, kolega, tačnije vođa nam... To 3 za Krisa, da li se nalazi možda u garažu? U garaži sam, ispitujem lice. Tako da će. Dobro. Načelniče Kris. Hvala. Ovo lice je došlo u policijsku stanicu i reklo je da se predaje. Zloću Kokainović, kaže. To je bio na Poternici. Ja ne znam šta sad. Rekao je kao da se predaje. 70. Ne znam šta da radi, ja sam s njim. Samo da vidimo. Ovo ga učelio. Kidnapovan, vođen Turant. Ozbiljno, koji? Da, magla. Ajo. Jave na matrolu kogod je upalo to bi da se od njega odmakne da je kidnapovan. Vaš komandir je izdao poternicu, bježanje od policije, ništa, kaznite ga za to i šaljite ga u zatvor i to je to. Bez obzira što se preda. Jer on, koliko ja vidim, konstantno bježe od policije. Znači da mu napišem samo za... Bježenje od policije, tako. Dobro. Aj. Da. Ja, da
Rekao da se samo sudar... I... Ne znam ni za kakav pištolj, nikakve metke. I... Kažem, samo su se vraćali, kaže, iz grada. To je skrenuli su kao gradu, da su sudarili, da su tad ne sjeća ničega. Ovo je meni rekao da je... Našao 20 metaka koji je imao kod sebe, pa je onda rekao da je kupio u gun shopu. A ovaj kaže da nije imao nikakve pištolje, da se ne sviđa. Eto, vidiš. Sad ću ja, pošao ovaj kod mene je radio onako jedan klasičnu bolest, tako zvanu RPTUVIN. Ovaj... Sad ćemo i mi istim postupkom da napravimo i onda ćemo ih kazniti i to je to. A vidi, ima tu da se kupi, samo da vidim nešto. Aha. Sekund. Je li imaš na rukama nešto? Imam 500. Daj mi $50. Hvala. Može da kupi. Se javlja na dužnost. Ništa. Idemo nadalje. Tu smo. Rešavamo nešto. Šta je, koga su kidnapovali, Avdulja? Ne, Maglu. Maglu? Dođi vama. Nema veze. Aj sedi. Ajde, sad ti budeš ti otišao, vidit ćeš. Skloniti se vi od mene. Ovo je pesan. Danas kako smo ostali, znaš? Molim? Kažem ovo je i ovo. Kako smo ostali? Chris? Molim? Joj, vidi ovoga. Navodno da je. Makni piši. Šta radimo sad? Pa čekamo ovaj kako iz ove... Pa ću da vidimo. Smradu. Ej, a znaš da se gdje napovali maglu? A? Gdje napovali maglu? Ništa. Kad? Sad, ništa nema. Sad skoro, da. Dođi vam da. Napućeve, momci. Dođi, Johnson. Ja. Mhm. Johnson. Pa je to, Miloš. Ko si mi rekao? E. Ti Johnson? Ti si. Ja sam cek. Pa onda. Ja. Ne, neka ga je on. Se vam se vrejme. Ne. Traje se pametno samo. Idemo prvo kod ovog ljevog. Oh. Mogu da batinaš? Batina neko. Oh. Sad ću da imamo. Gdje je lego? Ovo, lego pa tu. Dobar dan. Ovo, dobar dan. Ovako. Ja sam malo išao tamo da se raspitam i to. Okej. Okay. Dobro. Možete da kupite, ali sad mene zanima šta će vama ti meti. Pa ja to kupio da imam dok ne kupim. Zbog čega? Pa zato što skupljam za dozvolu i pištolj da kupim. Pa kako ćete skupiti novce za dozvolu ako kupujete municiju?
to da imam, šta ja znam, svaki slučaj, skupo je. Za šta da imate li svaki slučaj? Šta za svaki slučaj, pa da imam ako nekad budem u krizi, lupam kupi pištolj, kupim vamo tamo, ja u krizi i ja da imam backup. Da li ne možete bez dozvole? A to pravi, ja imam samo kod sebe, neću bacat na ljude. Nema veze. Da li pištolj? Da, za samo odbranu. Da, što ne sporanite. Sad je najbolj. Pa, ljudi. Od kojih malo, ljudi? Pa imate malo problema neki u gradu? Pa nije da imam problema, nego svaki put vidim nekog na motoru, pa je malo prati, pa malo, šta ja znam. Šta ako mi dođe sa pištolj, mi kaže, aj ruke gore. Zovete policiju i prijavite. Pa ja zovem policiju, pa džabe što je policija tu kad policija ništa ne radi, ali da radi nešto, ne bi toga bilo. Jeste imali poziv na policiju? Ne, nisam ne, ali moj kolega jeste. U redu, i šta vam policija rekla kad se javila? Aha, pojma valjda da će se rediti, ne znam, nisam ja pričao o nje. Davno je to bilo, šta ja znam. Hvatite like, ljudi. Dobro, ja sam vam rekao, pišta vam ne treba... Jeli kidnapovan ovaj magla? Za samoodbranu, jedino... Ako nijedete u lobby ili tako nešto ove... Jeste sa... kidnapovanje magla. I što bi sad, što ćemo ga pričemo? Čekajte na radiju. Znači, pištolj vam jedino treba, ako je vazdušni onaj pištolj da lovi, to je to. Ne znam šta će vam uopšte pištolj. A kad bi sad kupio... Ako imate nešto da nam kažete više, ako ono... Ne. Da neko juri da vas prati, da... Ne, samo za samoodbranu. Za samoodbranu. Tako je, a šta sad ja da imam dozvolu i da imam to sve, to sve bilo legalno ili ne? Pa bilo bi legalno, naravno. Smeti imati, naravno. Pa onda zašto mi rekli da ne mogu imati? Ne možete... Zato što nemaš dozvolu. Pa, ali kad bi, na primjer, sad imao dozvolu, onda bi sve bilo okej. Pa da. A ja vaš kolega rekao da mi ne treba samo za lov. Ne treba vam ovo pištolj. Ne, ne treba vam. Dobro. Ako me nekad budu ispucali, kad budem pri sebi, ja ću iz policije mi tako rekao. Pa ne znam ja, kažem generalno. Vi imate pravo da kupite dozvolu za oružje. Imate pravo onda da nosite oružje s sobom. Ali, da. Vi ikad budete opalili s tim oružjem bilo jedan metak, 20 metaka, nebitno, morat ćete odgovarati za to. A ne, neću ja pucat prvi ako na mene pucu, ja pucam na... Naravno, ali vi morate imati validne dokaze da je on vas napao prije nego što ste vi izvadili oružje. Razumijete? Onda druga stvar, ako vas uhvati sa tim oružjem u ilegalnoj radnji, ilegalnoj lokaciji ili bilo čega tako slično, bit ćete strože kažnjeni, oduzet će se ta dozvola i tako, i da, i pištolji, i tako sve u krug da ide. I onda kada vi tako nastavite da radite, brzo ćete doći do one doživotne kazne. Tako da treba biti jako pametan prije nego što se uzima dozvola za oružje. Pa, kontam ja to, ali ja neću ići pucat random ljude. Ako neko mene puca, ja pucam nazad. Svakako, mislim. Ako neko. Vi uvijek prvo zovete policiju, pa onda rešavate, ako ne dođe policija u tom određenom roku, rešavate sami. A jer imate sad... dozvolu. Tako sad dva lika, ne, mene dva, lik dođe i krene i dvari pištolj puca na mene. Kad? Ja budem, ne znam, ja... Buk čega mi puca na vas? Pa ne znam. Daj sad imate loše razmišljanje. Pa imam ja, opasno je vam u gradu, nemam para, nemam ništa, sam je pljačka ljudi. Pa će mi te sidere uzeti. Ja, mi koliko imamo intervencije, nijedno nismo vidjeli da obične građane ljude diraju neki krimosi ili tako neki ljudi koji su ono... vezani za drogu i slične kriminalne stvari. Ah, pa nisam ja vezan, ja sam čist, ja... Ako si ti kao i ostali građani koji rade na baušteli i slično, u bolnici, to oni nikak nisu imali problema sa policijom sad. Mislim sa kriminalcima. Pa, slušaj, baušteli više nema, to vjerojatno znate. U više slučajeva kad je neka osoba pozvala policiju, prijavila pucnjavu i slično, prijavila povrijeđeno lice, da se nalazi ispred kuće i tako. Uglavnom je to bilo obračun bande i mafije. Sad jedino ako niste deo neke bande ili mafije... Pa... Ne, ništa ilegalno. Još mi to treba u životu. U redu.
mi možemo da vam izdamo, ako nemate nikakav dosije, dozvolu. Što se tiče metkova, možete imati pulse changer. U slučaju da fali, kad vas pretresio i to fali metak u changer, morate lepo da se, kako se zove, da opravdate to, taj metak koji fali. A šta ako slavimo nešto, ja pucam u nebo? Evo čovat, osmo. Bolim? A šta ako slavimo nešto, ja pucam u nebo? Ne možete pucati u nebo. Kolega kadeta, ali mora da napusti izvan grada, ne znam ni ja tamo. Traže 20.000... Nema potrebe da pucljate bez veze. Predaj ga meni, sad ću ja da ga izgledam. Znači, pištolj kad ste pijani, drogirani ili slično, nema komisija tog pištolja. Ne pijem. U slučaju da radimo droga test ili alkohol test, imate alkohol u krvi i vidimo pištolj kod vas. Isto će biti oduzet kao da imate i kod vas tako. Radio. Da. Nadam se da ste razumeli u ove razgove. Jesu. Dobro. Vezano za municiju koju ste imali kod sebe, dobit ćete kaznu za to. Znači, ne smete imati ništa kako zove kod sebe od oružja ili ti i municije, ako nemate dozvolu za oružje. Nadam se da je to sad jasno. Kolega će vam ispisati kaznu. I to je to. Kolega Cane. Ispišli mu kaznu za posjedovanje municije 20 komada bez dozvole za oružje. I tu kaznu mu napiši, samo da vidim nešto, samo sekund. Cifra neka bude... $1,500. Ja nemam te pare, gospodine. Ha, morat ćeš te platit to, kada? Ja izim se roko 7 dana da platit. Drugi put, promislite malo. Doviđenja. A to promislit ću ja sigurno. Doviđenja. Ajmo ovog sljedećeg. Što je s ovim drugim? Imao je pištolj i municiju. Isto bez dozvole, tako? Da. Gospodine. Ime i prezime. Lovatsko kafir. Jesu osuđivani nekad? Ne. Znači nemate nikakav dosije, nemate ne. Dan proveden u zatvoru ili slično? Ne. Pritvoru, na trežnji, nešto? Nikako. Zašto vam je trebao pištolj? Nisi imao pištolj kod sebe. Nemojte, gospodine, to da govorite. Ne, ozbiljno. Koliko se ja sjećam, nisam. Sad ako jesam, eto onda je. Moj kolega vam je oduzeo pištolj i predao je. Znači, vaš kolega... Ja sam već rekao vašom kolegi. Ne zanima me šta ste rekli mom kolegi. Dakle, vaš kolega imao 20 metaka, vi ste imali pištolj i nekoliko metaka sa sobom. Nemate dozvolu za oružje, je li tako? Ne. Tako je, tako da... Imali ste pištolj, tako da ne razumem zašto... Šta će vama... Evo, kažem vam, rekao sam vašem kolegi, mislim, bili smo u toj nesreći. Ja stvarno ne sjećam, možda i ja sam imao pištolj, ali ja da se sjećam. CKR. 04, javljate na dužnost. Sad, ja ne znam koliko se vi sjećate ili se ne sjećate, ali moj kolega se jako dobro sjeća da je od vas oduzeo pištolj i da ste bili prevedeni radi toga. Ja bi vam rado da je ostavno rekao i ne znam. Dobro, ja ću smatrat ovo nesuradnjom, kako zove, i bit ćete osuđeni na zatvorsku kaznu i novčanu kaznu zbog posjedovanja oružja bez dozvole za oružje. U redu, ako mislite da je to ispravno, to nemoj se da se protivim time. To je najispravnije što mogu da napravim kad
se vi ne sjećate. Ne znam zašto se ne bi sjećali. Pa zašto sam bio u auto, kako sam na automobilsku nesreću. I ne sjećate se ničeg prije toga? Kažem da sam se sjećam udarca, da nas je auto udario i to dobro. I koliko, šta se zadnje sjećate, eto? E, trebate mi za ovo kidnapovanje, ne mogu sam da idem. Sad ću ti ja doći. Znači, vozili smo tom cestom prema gradu, od Sendija, ne glavnom cestom, znači ne autoputom, nego onom sporednom cestom. Sjećam se da idemo velikom brzinom, dolazi žuti džip iza nas, tu nas udara i to je to zadnje što se sjećam. Kris, izvini, zapuštam ja ovog. Njega pusti, da. Njega pusti. Johnson, ajde molim te riješi, po tvom mišljenju, ako ćeš pisat kaznu i slet u zatvor, idi na databazu, vidi one kazne, cijene, sve to zbroj, i riješi, idem ja pomoći Luki za ovog kolegu. Ajde, stižem ja uskoro. A ne, ajde. Nego ljudi traže nerealne, znači traže da mu ostavim u nekom automobilu pare i on da dođe po to. Koji radi u pitanju? 55. Da ću ja dođu. Znaš šta, ja sam pokušao malo da ga smekšam, znaš, ali se ne da. Da ćemo da radi. 55. Samo se predstavi kad uđeš. Da. 001 Chris Kyle, načelnik. Kako mogu da vam pomognem, a da dobijem svog kolegu? 20.000 u pretnicu od auta, kažem ti lokaciju, dite kolega, može ovako, to što znači biti će gol u GP-ku od auta, u nekom autu, i eto, da se ne vidimo i samo ćemo se čut, preko ovog smeća, instantno. Ovako, ja vas moram... Morate me zajebat naprema predaj, znam ako to želite, mene to nije cilj. Slušajte me šta vam pričam. Dakle, primo predaje se ne vrši tako. Primopredaje se vrši na način da ja vama dođem na lokaciju di ste vi. Ako zahtijevate da dođem sam, ja to ispoštujem. Dođem sam, donesem vam novac u oferu, a vi dođete ispred mene sa mojim kolegom. Kada ja vama dam novac, vi pustite mog kolegu, mi ulazimo u auto, idemo dalje, vi idete svojim putem. Da, ulazite u auto i mene lovite. To je jedini uvjet za primopredaju. I tako okay, radimo već dosta godina. Ne znam da radite, jel... Kad sam ja radio... Ovo isto što sad radim upravo... Čekim. Bilo kako sam ja rekao i to sam radio ja ovo, sam, ne znam. A bili ste... Isto gospoda koje su sad, ja mislim u policiji, bili su i tad. Tako da ne znam koja je razlika, ali dobro, nema veze. Samo... Samo vi meni možemo recite... Možemo tako da smo se dogovorili, da, okej. Okay. Samo dođite sami, nemajte slučajno sam vidio nekih auta policijskih dropovskih oko vas. Oko mene, oko vas. Nikog neće biti osim mene, bit ću u džipu ovom, kako se zove, policijskom. A jel vi mene volite, gospodine? Di da vas lovim? Ja pitao sam jel volite? Ne. Mislim da su ovo jako glupa pitanja na primopredaji mog kolege koji je kidnapovan. Ja sam pitao gospodine, pa to je moje pitanje. Recite mi koliko novca vam treba? 20 miliona. Odbijeno. Ok, 20.000, kako smo se dogovorili prvi put s vašim kolegama. 20.000, ok. Da, za oboje kolega. Ma samo znate što je se desilo s drugim, da vam ne objašnjavam. Znači vi ste dvojicu kidnapovali? Dobro. 20.000, ok. Pa tako su pravila grada, što nije. Pa dobro, okay. Tražili i novak. E, momci. Ja ću, vjerujte mi, molim vas, ne slušajte dobro. Da, vi ste mislili naći gospodine. To je na vama di vi želite. Vi imate mog kolegu, tako da... Naravno. Ako sam htio da čuti što ćete reći, gospodine Kajal. Okej, javljam lokaciju kroz 5 minuta.
Može, da ostanem tu na radiju ili da uđem? Da, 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 ostanem. Okej. Okay. Ovako, slušajte me dobro. Slušao sam sve. Znam dobro šta trebam da radim. Ja idem sam. I nemoj niko da me prati. Jer znam s kim imamo posla, bez obzira što je ovako onako radio, bla, bla. Znači, vjerujte mi, bit će bolje i za nas i za njih. Da idem sam. Tako, vi načalni čudete. Ako oni vas... mene, slušajte me dobro sad što ću vam reći. Ako oni mene budu kidnapovali, dobro. Imate svo pravo da svi okupite i da ih sve pobijete bez jedne riječi. Da, tu vam je, tu vam je da... Luka Andrikov, Andronikov. Andronikov, vrede. On ima ove, kako zove, da vas raspodijeli sve i da vas organizira. Reci, Luka. Na šta? Ja predlažem da se stavi GPS na vaš automobil dodatno isto. Ako može. Ja bih stavio čizmu. Pa ja ću vam reći ove, kako zove... A ne smijemo to da napravimo, ne smijemo, ne, ne, ne. Smije. Ne, znaš zaš? E? Bolest. E? Bolest. Što? Bolest. Krpatovin, bolest. Aaa. Sad on će meni oduzeti GPS, a meni drugi GPS u čarapi dole. Razumiš? Pa ne, ne, kažem Jeep. Daj mi telefon tvoj. Hm? A šta kažeš da ja, da neko od nas uđe u gepek? Ne, nije uludilo. Nije uludilo. Okay. Samo da odu do laboratorije s tim GPS. Ma ne smiješ ovo da radiš. Ja, kako ne... Kažeš mu ne smiješ ono da ga stavi. A? Kažeš mu ne smiješ ono da ga stavi. A kad ne konte, da, to je baš ono, baš hard. Ja sam mislio Jeep smije, mislim. U Jeepu kao da sediš GPS. Da, u Jeepu. A to je okej, okay, ajde. Ali vi ćete svakako znat di sam ja, razumete? Znači, jer on će meni reći lokaciju i ja ću krenut ovaj kako zove tamo i ja ću vam reći di ću biti. Znači, u slučaju da oni mene kidnapuju, znači onda imaju mene i još dvojicu naših. Ne, vi... imaju tehnički jednog kolegu. Oni su rekli dvojicu. Pa, mislim, tom jednom je kao puklo glavno. Kadeta su uzeli i ovoga. Maglu. Za maglu su mogli da uzmu 15.000 ili 20, koliko već za vođe. 20, a i za kadeta može, su... Može magla rekao da je neki čin drugi. Pa, jako je rekao, odlično. Da. Idem dignut pare. Mene nikad nisu uspjeli, okej, okay, jedan me bio uspio kinopovat kad sam izašao iz auta, ali to je bilo ona ekež, ne? Ali, nikad mi se nije dogodilo da me kidnapuju ono tako lako. Daj ružen, lava. Svođa. Pa da, nisu ni mene. Kako se ne može to nosit? A? Čekaj. Eto. Nemojte to da radite. Misklik. Evo, ništa ne može da nosiš od ovoga. Evo,
vama ih pada. Je li to i vama tako ili? Probaj prop fix pa onda. Prope fixe. O, težak si našao. 1, 2, 3. Isto. Stani 3 da dalje. Da, ali ne znam zašto neće. Ajde javi više u pišaču se ugače. Miša, vidiš. Miša, ne vas. Ej, pratite live, moram da pišem. Pratite live i čekajte i slušajte da li će reći ovaj di. Jel rekli ša? Amare? Dosta! Ej, alo! Evo, ča radite? Kladio se ću 5000. Dobio sam 5000, kaže da je ću mene. Ajde to da vas ne vidim, imate dole u interventnoj prostoriji ring za boksanje i tamo se bite, ajde. Ajde. Ajde, magla. Kad ste neizživljeni. Nisu, okej. Dođi, čupi. Čupi. Dođi. Dođi. Ajde. Čupi. Dođi, čupi. Dođi. Čupi. Ej. Dođi. Dođi. Tako.
Vratite mi auto što sam izvadio. Molim. Halo. Kona Kajl. Ti smo nalazi. U stanici. Ajde, dođite na lokaciju koju vam sad kažem. Ajde. Gospodine Kajl, lokacija između 065 066 štala. Primljeno. Paleta Bay. Dođete sami. Trećem. Okej. Okay. To je vaš kolega s nama. Ako hoćete ga čut, eto, da je živ. Ja bih volio. Luka. Lokacija 065, tamo neka štala u Paleto Bayu, tako da znaš, ako slučajno me nema nazad. Lagano, ajde. U pripravnosti. Ajde. Mojne, Kajlo, ćete ga čuti ili? Rekao sam da bih volio, da. Okej. Okay. Ej, jesi dobro? Dobar. Sigurno. Nisi ništa napravili. Dobar. Ne. Ajde, evo idem ja, ponio sam novac. Druži se tamo. Ovo je vreme paklenih vozača. Ovo će biti zanimljiva situacija sad.
halo? Pozdrav. Lako, momci. Lako, momci, tu vam je novac. Pare stavi u auto, u kasetu od auta našeg. U redu. Przo. Slučajno da se stavio neki GPS ili nešto. Šta? Meni je kolega prečio nego vi. Ja sam komotno mogu ovog da skinem, pogledaj ovo. Gledaj na način, znači odmaknite se. Odmaknite se do vašeg auta. Do, znači vi se odmaknite do ovih paleta, se odmaknite na stranu. Gledaj, gledaj, joj, baš me živo zanima, gledaj ovog budalu što skače. Gledaj sportski malo, joj, ovo je sportski motor, nije. Nije došao sportski motora. Ali mi nismo ti koji gledi dlaku u jajetu. Pazi sad ovo, ja sad na primjer bi mogao komotno da mu skinem glavu kad bi vidio da spušta pišolj. Komotno. Evo, sad bi mogao da ga izrešetam, znaš kako je. Ali neću jer ja nisam takav, ljudi, ja volim da ispoštujem roleplay, ja ne volim te neke failove. Ako uđe unutra? Ako uđe unutra? Ja ga rešetam. Če dobro? Ako ste mi ništa zanirano sam do bola, kakve debilčine, mrtvo se ću da ih prijavim odmah, braće. Da ih prijaviš? Vidi, iskreno ti budem, ja sam mogao, samo da se javim na ove Luki na radiju, sam sekund. Momci, da javim, kolega je preuzet i sve u redu. Javite Luki, vidim, ovaj, ne znam da li je tu na radiju. Ovaj... Vidi, ja sam komotno ih mogu ispucat, ovaj nije imao pišalj, ovaj drugi uopće nije imao perenu pišalj u tebe cijelo vrijeme. Ovo drugog si mogao samo da završiš i da trojiš za mene. Ali, ja to nisam htio, jer sam htio da sa moje strane ispadne fair i korektno. Kako sam rekao da tako i bude, razumiš? Sa moje neće, brat. Nemoj, vidi, to je tvoje, ti imaš pravo. Magnezijom, dođi samo poslije da ćeš, brate, da proceniš da li ti ovo magnezijom, da znam da je... Može. Ne, ne idem džel. Ali ja njih nisam nijednom čuo da pričaju nešto. Ne, to su me hvatali, brate. Ali ne, sad ih ja nisam čuo nijednom da pričaju. Ne pričaju, pa normalno. Auuu. Ovaj motorista je došao od nas sasvim slučajno ovdje. Pa ne, meni najjači motori sa sportskim motorom tamo preletio pola štale. A debile neki klinci vidi se, brati, da prvi put kidnapuju. Prvo, zato što me kidnapuju u sred pumpe na najglupi mogući način. A drugo je što su se izlajali za imena koji mi je pomagao. Bravo. Vajt, neki... Reci, Andrijana. Kristijan Vajter. Ne čujem te. Na pod. O
Oni ne znaju bre, ovaj što me uzeo brate da nas vozi, mene i ovog lik me puca brate, ne znam ništa radi, znaš. Pokazat ću ti evo sa cinkima da vrištiš me to baš. Ja sam iskreno mislio kad si krenuo prema njihovom autu, samo da sam vidio da si sjeo unutra, bez obzira što god da je, izvadio bi odmah pišu ili pucao bi jednog drugog. A ne da bi im dao 20.000 kazne, 50.000 kazne, zina, zato što su govna od tebe i brate. A ne, ja sam znao s kim imam posla, iskren ti budem, dobro budem ti to priču. Uuu, gdje si pošao? Uđi sam u čim odvezeš dole, uđi sam da išao. Gdje ću te vidjeti sa tim džipovima? Mi idemo u patrolu. Dobro. Ajde ću vam. Živi smo. Muko moja malena, malena, taranananananarana, tarana, oje. Što je ovo sve iskupovali, brate? Ok. Sam ti pokazio čer, gledam. Čekaj, dobit ću neku pohvalu možda, nisam. Naravno da mi. Mora se jebem opet oko svega ovo. Ajde, gledam. Sad kad uzme Božo mini kalaš i krene rešetat okolo. Gdje je ovo, brat? Moguće da nema ni jedan pes. Ne imaš vi para, ajde. S obzirom što sam se izgubio, pokusam, verujem. Više mi žao onih čipseva što sam imao kod sebe nego pištolja, jebem ti život u pičku. Kad ću ja da napišem jedno, to Kima, Roki moji, hvala. Sada ti pokazati kakvi su debili, bret. Da vrištiš od smeha svega. Budem li ih nahvatio in-game, ne da ću da ih sudim na 200 meseci. I to sam klipao sve vreme, bret. Svaki fail koji urade, da sam siguran, sam snimio, brad. Leo. Čekaj sekund. Ovdje sam krenuo, brad. Gle klinca, brad, što radi su gledaj. Čekaj. Ajde, gledam. Leo, oni dok se nadogovore na Discordu, razumeš gdje će da nastave, gledaj ovo što radi, brad, ili. Oni tebe vodili u bazu njihovo. Ne znam šta je, vodili su mi ovdje, sad se pokažem. Gledaj šta radim. Če rekao, vadim lice iz vozila? Me vadim lice iz vozila. Me vadim lice iz vozila? Da, vidi ovo, vidi ovo. Jel me sprdaš? Gledaj sad. Šta? Gledaj šta rekli, ne znam te. Gledaj. Dakle, evo, kaže ovdje, sad će trenutak, kaže, aj skini kacipu, jer reku, ne mogu veza sad, kaže, on skinut ću ti ja, gle sad. Gle sad. Dakle, evo, ja mislim da je ovdje napisao na me, skinam kacipu i onda me odvezao, gle ovo, molim te. Gle sad sve gad, gle ovo, skida lice u kacipu. Ja skidam, glavo, i nek me drže. Gdje sad? Uj, izvijem ti! Tuha me opalio, tu bi je više bio žao ovaj pancir što je pao nego... Ali kaže debil, juh, moram menjam lokaciju, gledaj, obavesti nikde, brad. Ništa, tu je opet, gledaj sad malo ovdje. Tu je malo i...
ne znam da li je on, nije on, ovaj drugi, brate, malo vozi po brdima i tako dalje, sad se čini, da sam to klipao. E, gledaj sad. Kušim pljugu, ali zato tebe nema, boli tebe dupe da li mene neko kidnapovao ili nije kidnapovao. Gledaj sad, ovdje sam klipao ovo zbog ovog da se cepam, brate, kakav debilo da tepam. Gledaj sad ovo. Sad će išće ovdje kad mi stane na zemlju, brate, ja mu kažem... Jede, hrana mi je jebe i voda. Srce moje, violina. Čekaj. Ode me voze, ja mu ovdje rekao, brat. A to što će ti se ne svestim od hrane voda, to te mi interesuje, jel? I to sam mu četiri puta rekao da bi mi dao hranu. Gle sad debila, pa je sjedo. Ako već toliko si me kidna po. Vidiš, ove nema buševe. Ko? Amel, pozdrav, ti. Ti imam buševe, bro, što je sve. Ovaj desno se ni ne vidi. A takvi sam. Rekao, to što ću ja da se ne svestim od hrane vode, to te boli ovo, jel? Evo ti hrane vode. Kaže, evo ti je, ja vezam. Šta je ona pitat, možda šta da biš? S obzirom da si mi i hranu iz vodi džepa uze, ne bi me čudilo. A isto, čuviš što magaju preko Discorda, slušaj? I paj sad, brata. Ja sam pristao, paj sad. Ne možem. Njemu toliko se... Tu sam klipao. Sve u redu, Amel, ne brini se. A što me jebe ovo, brate? Jebem ti igru, ti jebe. Sve u redu, Amel. Ništa se ne sekira i... Gle sad ovo. Sad će ništa što ne gleda, pa i sad. Eto ti hrana i voda u prvnicu. A kako mogu da uzim zelje za rabeti? Druđe! Ja vam rekao, vidi se da prvi put kidnapuješ. I gledaj sad ovo, gledaj klinac staje, brate, svega ti, gledaj ovo. Ni pet, ni šest, burez, gledaj sad. Op! Znaš, sad što da ti da ih kajetiš. A čuje se kako mrga, joj ti, jel? A vidi ti, ako hoćeš se žališ, žali se Borisu ili nekom drugom adminu. Imaš pravo to, razumiješ? Ne, ja, gledaj sam. Ne sam razlog mrga njihovog, brate, da što ću se žalim. Jer kad su ispali govna, ja čovjeku pomadim da ga odvedem na pump, on me na pumpi i kidnapuje, ja ću budem govnu prijavit ću za njihov fail, brate. Da klikćeš i će ti metak u glavi. A gledaj sad. Podvijedan si jed, hajde. Ne možeš da pokušavaš da klikćeš i će ti metak u glavi. Šta da klikćeš? Ne znam šta klikćem. Ej. Daj mi još malo. Okrenim se. I gdje se do... Ode me vodi gore, brate. Pritom kako mogu da zna da su oni gore, ja ništa ne pričaju. Gleda ovo, brate. Da, pa... Reku... Ja nisam ga niti jednom vidio da je izvadio pištolj. Biću te! Izvađeni da znate. Pa vidi ga ovaj. Sad vidi bug abuse, da. To sam sad ja provalio, gle. A nije. A ne skočio je. A mislim da se vidio, čekaj. Kao da je digao ruke, ali nije. Mislim da je digao ruke da padne normalno. Nije. E, vidiš on je, gledaj kako je sladak. A ne pa, evo ga, vidi što se smiješe, vidi. Pa di si šom je? Joj, sad me strah da gledam. Gle sad ovdje svega ti, gle. Ovaj ne staje da puca, ovaj će i ovdje da puca, gle ovo Andrija, molim te. Ovaj klinac treba ne da, gle sad. Dobar je. A ne me da pokazati, gle, vi, gle sad. Čekaj. Ti glup! Da.
sam im vratio. Arija. Čekaj. Gledaj Arija, nemoj da pokazaš na stream samo. Ajde, gledam. Arija. Molim. Jel si na admin dužnost? Ne. Odsek za, za suzbijanje kriminala. Vidim. Ja, u pet i po, a? Tok. Jeva. I šta ti, Andreja, misliš, jel ovo mga, braća, bješ? Po ovome sam vidio, koji sam gledao ja, to ti je klasični mga, sve preko Discorda i to je to. Ovaj, ti imaš pravo da se žališ, kao što svi žale, tako i ti imaš pravo. Roleplay si se očekao da završi do kraja. Tako da... Ti si najljepši lik kog sam ikad vidio, brate. E, baš je najljepši, e, baš je već sladak. Baš bi mu, keve mi sad da sam, da sam, nebitno, ne mora da sam žensko, dao bi ti odmah. Mić. Ovaj, imaš pravo da se žališ. Šta ti treba, zločo? Pa treba, brate, ako imaš 50, eventualno 60 evra, brate, mi pošalješ, brate. Treba kupim da jedem, brate, i vreme da uplatim i tako još neke stvari. Ajde... Nešto meniš... Koji ti je ali? Meni treba samo i po evra za advokate ako ima neko da pošalje. Uzmi Matu da ti bude advokat. Ozmi po službenoj dužnosti. Arija, brate, na šta je fora? Pucao sam se sad na... Jer ti nisi online uopšte u igrici? Jesam, ja rpam. Za razliku nekih. Čekaj onda da se... Čekaj da se konekam. Pucao sam se na aerodromu i kako sam dobio headshot, tako mi je pukao net, brate. I hoću da se vratim, da ne bude da sam lootao, da vratim, da dam ljudima loot ili šta bi. Dobro. Da ne bi imao posle problema s tim, evo ulazimo. To je Sandy aerodrom, ili tako? Aha. Vidi samo u logovima koji su momci, brate, pucali na mene, ko mi ubio, ima rogove na glavi i ja ću mu vratim, da mu dam da me loota. Čekaj, tu ti je DCTR, ti... umro. I ja sam iza njega umro. Šta će mi? Šta će ti advokat? Brazi... Live sam ti, brate, ako ne želiš. A? Vidi ga, lepota, nemoj više zaljubit ću se, šta ti je? Duga priča, brate. Stefan je pao. Gdje je? Brate, nema tu nikog. Svi otišli, a? Svi otišli, svi ste mrtvi tu. Taman da me odvede neko na babicu, brate. Eko lud je, svi ste mrtvi tvoji. Evo, sad sam se konektuo, vratit ću se rodi mrtav, ali je. Jo, brate, hoću ti danas da vidim koje je dobije. Evo, jel me vidiš sad? Čekim. Arija. Pošteno. Ništa sad, rešao. Znaš? Če si mrtav? Čujem nekog. Da, čujem nekog pored sebe. ID 207 sam. I digne me samo da im kažem, da im se izvini pa me ubi opet, ako hoćeš. Nema nikog tu. Vidi ga pandurča. Nema. Nema nikog. On više nikog se nije žali, to je to. Božo. Okej. Ej. Jel se žališ ili ne? Ma oću da neću, brate. Okej, sad ćemo reći to, samo sekund. Ja se žalim. Ako je Discord, znaš? Ako ne pokazuje ko je dobio. Molim? Božo? E? Ćemo ove pare na crno, a? Koji smo admin voice? 1, 2, 3? 2. Žene, ej, ovako da ne rešavam ja, pošto sam kao PD, to ne i... Ne mogu, brate, svojim senjaka, mali majmun. A, došao je Miki. Aj. A, fuck, ajde, ništa onda. Ruin rupu admin, au. Au. Čekaj. Znaš ko je dobio 30 evra, alo je, znaš? Ko? And... Kić. Ne, zeljduj. Svigami. Davide. Kak' i 30 evra, brate? Kad će ti odmitirat? Auuu. Davide.
Koji? Slušaj, treba mi neko ko će riješiti situaciju da nije PD, a to si ti. Bože se žali na situaciju gdje su ga kidnapovali za MG, cijelo vrijeme su pred... Dobro bre, šta ti ja pričam tu ti, Bože. Nek ti pokaže snimke i to je to. I ajde, sankcioniši ajde. To. Be. Čekaj, šta je u pitanju MG? U pitanju si ti. Čekaj, pozdje samo, budem dolo u vojsu. Ej, Božu, ajde, ljubi brat. Davide. E, jel ste vi bili možda na teritoriju? Yes. Koji, ovo je ovdje? Da. Jeste ih pobili sve? Nismo sve. Voda nismo, što znam. Uglavnom, javio mi se Zločo, rekao je da kad je dobio glavu da mu je pukao net i da se vratio pa da se želi ispričati da ga lutate ako hoćete. Ma nema veze, bajk. Ako da je bitno jebao loot, nismo ni mi držali zbog loot, nego tako ja sam malo popucao. Tako, tako, dobro. Ja sam samo došao da ti kažem da ti je cuko prlje. E, hvala ti. E, baš je divan. E, Arija, hajde pa sam ne smijem, ne smijem, ne smijem. Nemam ljudi para, nemam ništa. Tako, a mi ti tako za Kira govorimo lijepo sve, hvala ti. Iš. E, tiš kakav ti. E, šef meha trenutno ne može zauzeti je. A burazer, pa mi mehaničar dao 30k računa, sve mi stavljaju na fabrička buraz, ko će ovo platit? Ja, pošto ja novi, znaš. Dobro. Ona, ja sam mislio, bio sam u starom gledao mehaničar, ali ovdje sam mislio, ko pokažem ja na primjer krov, i krov bude 3000. I onaj, ja vratim sad, rekao Hadronu, neću... Stani, stani, pričam. Ako neće staviti krov, ono, znaš, stavim na fabričku. Dobro. Ona, stavim. Ja mu stavim na fabričku. Ja mu vratim na fabričku. Onaj, ono mu naplati račun. A iako mu vratim na fabričku, ono, da nešto ali, naplati. Znači, vidi, ti kada sređuješ auto, ti samo listaš. Ne smiješ potvrditi da kupuješ. Znači, samo listaš. Znam, znam, pa znam, ali... Lula idi roni negde, brate. Znam ja da listam i to, ali ono, kad vratim na fabričku, ja sam mislio ono, kad vratiš na fabričku da ode, jer ako ću izaći, ono mora mjesec, jel nam jade u settings, to kontakt. Sve pet, ali... Jebko, nisam znam, ne znam. Ne znam, pa će ovo da plati? Hoće šef mehaničara. A buraz, nema mi to šef mehaničara, kasnije neće plati, neće vrat račun. Ajde, ajde, riješit će to on. Ajde, zovite ga poslije. Ja čekam ja ovdje. I tebe sam, sitka ja, fana ja. Ej, pa gdje je Božo? Pa tu je negde mota se u krug. Pa ne ovo moram da spektetam, e. Koji ajdi Božo? Ne znam. Da vidim, a di je ovaj... Gde ono, pidi sanice, jel? Mhm. Da okej, okay, sad ono do njega. Koji je kod za pidi? Ne možemo da uđemo u pidi. Kakav kod u pidi? Pa ne može, je zaključeno sad. E, ne radim. Mogu, imam slučaj, sačekaj malo. Ne možemo da uđemo kod vas kad nam treba pomoć. Vidi ga, evo ga, daj da vidim. Ja ovo moram da spektetam. Šta se desilo? Ljudi, ovo vam je Miki. Evo što vam doći. Vidim samo sekunda, budi tu ti, moram nešto doraditi, sekunda samo. Božo, gdje si Božidare sine? Nema Božo. Božo! Gdje je Boža? Je li tu Boža? Dobar dan, izvolite. Koji si ti? Jeste mene zvali? Molim. Andrija, jeste mene zvali? Da, Božo. Tebe smo tražili. Ej. Ej, gdje si? Evo, brate. Tek se on zrčio nešto. Aki. Ajde.
Au. Ajde dole, nisam maki. Biće seksa. Biće seksa, pomoć ti, ajde. Ajde. A ja baš mogu da uđem u pomoć tri, kako je pametan čovjek, ja ne uverim. Kome prebaci sad? Ideš u trojku. Pa kako dođem kad ću u trojku? Ajde, dođi u trojku. Pa ne mogu kod uđem. Kako je glupo, čekaj evo sad. Pusti snimak, pa ti gledaj da se smiješ. Ti Davide, ti se bodeš. Znači, bodeš se jedan kroz jedan, evo. Ja ću uđi u trojku, a ja admina nemam, bre. Paže, brate. Uđi u trojku. Šta je sad to? Što skrasim sad ti, vidi. Gde otišao bi ovaj? Druže, on se bode. Pa kaj je bilo zdej Mirko, šta si radi? Mislim da sljedeće ove lokacije iz glavu. Da najebeš u guzu, što to radiš? Nemoj da prodaš kokain. Čuvaj, to će ti trebat. Treba će ti to da se hilaš. Da, da. Da, daje ti 100% pancira. E, moram odmah. Kaj sam, jesi rešio mehaničarsku, Andrij? Pa nemam šta da rešim, to mora žujan. Au, admin hit, šta je bilo? Skima, hvala na sabu, brate, hvala puno. Reci, Caki, šta je bilo? Češ me teleportovati, ja ne znam. Ćeš me teleportovati, ja ne znam da rodim. Kako je ovaj Mihajlo kralj, ej? Kako je kralj, ej? A dobar je, dobar je, dobar je, deči. Aj, reci ti nešto. Reku sam nešto. Ja vas neću, momče, ništa. Restartujte voj samo. A ne, nego ti mora da restartuješ voj. Restartim, ja sve ostavim. E, sad se čujemo, bravo, recite, momci. Aj, da. To ti je... Evo ga. Čujemo te. Slušaj ovako, Žujan je tu glavni... Gledaj sad u ovo. S njim. Ako ne otvorite tiket i to je i to. I pokupi. Pa plati, brate, pa će ti dati mehaničar i to je to. Daće ti Žujan kad bude došao. Ajde, ajde, plati to i to je to, ajde. Jebka, kako nemaš da platiš? Kako nemaš da platiš? Šta je to? Teleportaj, brate. Pa on, brate, tvrdio da je ga i u... Dakle ti ovih 150k, kako nemaš para, šta je ovo? Kure, ja prodam ovo, idemo da nemoj za para. A imaš u banku 150k? Ti zajebava, plati samo račun pa daće ti Žujan kad budeš došao, sačekaj ga tu. Dobro, ništa, ajde, odo. E, Božo, čekaj sekundu, brate, da se udarimo odavde. Ajde, brate. Čekamo, smo da sedam. I dolazi, sam. Ja da podam ovo. Okej. Eto ga. E, vi ne čujete, ne čitate poruke. Ajde, reci. Ej. Ni, pa tek sad. Sam šerupan. Ajde, pali sam. Milovan Mija, dobro, šta rade? Gde je ovo? Ajde, evo, ajde ti šo, ovde ti je glavni. Gde je ovo, brate? Koji glavni? Zašta? Pa za MG. A, ovaj sa maskom? A, čuješ ovog u pozdini? Neću ovdje šta pojačaj sa ovom. Šera je ce ovaj ili kako je. Ne čuje se ništa. A čuješ ti, Andrija? Se čuje zvuk? Čekaj sekundu samo, ne čujem ja ništa. Gde pojačaj stream, možda ti ugašam zvuk? Pojačam, kod mene, brate, 100%. Andrija! Kriz.
Andrija! Ali ja ne mogu da ti šeram ovo, bre. Pičke pandurske! Napušite se, kurčine! Andrija, čuješ ti zvuk? Jebe. Hajde, šeraj. Brate, nemoj to radit, pucat ću, doću Boga. Jel čujete zvuk sad? Toliko ti je mala pičkica. Čekaj, toliko ti je mala pičkica, ne čujemo ništa. Nisam ne pustio. Vozi se da te ne banem, ne vozi se tako debilu jedan mali. Ima da se voziš tako. Nemoj da puštaš, ne čuje se Andrija, brate, na početku snimka je. Ne jebi me. To tu za kolege, jesi se možda našli na plavi gdje. Na MG. A dobro, reći mi šta kaže. Negativno. Ma, ne mogu da čujem od šuštanja, čekaj smanje dok. A čuješ ovo sad što mi on priča? O, ne čujem ja ništa, ja gledam samo video. Brate, moguće da me jebe... Nisi valjda snimao sa zvukom ili šta se radio. Caki, šta je Caki otišao gore? Andrija, si ti to trener kad se ti... Čekaj da vidiš što će ovaj Caki. Reci Caki. E, brate. Kaži. Ovaj, jel došao Žuja? Žuja nije došao. Kada će doći? U jedan ujutru, brate. Stava u jedan ujutru. U jedan ujutru dolazio. A ko će li računati? To tri za maglu tu. Ej. E, brate, što meni ne radi ovaj posao, ne mogu se kliknem ovaj, neće te kliknem. Ideš na oko? E, ješam, ali neće ovaj. Dođi ovdje. Ja kliknem za početi posao, meni kreće, vidite. Probaj, opet to je do tebe, što ima radi. Žene? Ja. Da ti dosta ovo, čekaj, dođi vamo da ne bi dao nekom drugom. Ajde, daj. Evo ti? Mihajlo. Ti mrtve, Mihajlo. Vidi ovaj ratar. Čekaj. Ti dosta to, ti še još? Dosta, dosta sam je. Okej. Okay. Dobro, niša rokete. Momci, da li se čujemo na radiju? Alo? Da, čujemo se. Jedino mi ja tu znači radi, niko drugi ne radi, alo vi ostali. Ja sam te kušao, Andrej. Ja sam na pauzi, da znaš. Slušajte me dobro, samo šta imam da kažem, jedi slobodno. Znači, bit će vam sad jedna pljačka. Open fire. Najvjerojatniji open ima fire. Ima li ti krenula na mene? Ti blizu hodova dole. Mihajlo Madić, a? Vrati se u PD garaži slobodno. Stižem.
Slušajte dobro. Znači, bit će open fire vjerojatno pljačka. Bit će to, ajmo reći, donekle namješeno. Bit će tu, ovako, pričam vam kao admin. Znači, bit će vam tu Žujan i Mihajlo Madić. Znači, kada ih uhvatite, sve ih normalno ono ispitate, znači radite onaj roleplay baš onako kako treba, znači lijepo ih ispitujete, neka to traje neko vrijeme. Nakon toga, Žujanu nemojte pisati dosije, pošto je on tu samo da bi pomogao, ali ovo ostalo, ko bude tamo, slobodno pišete i sve. Ja ću biti sa vama isto, samo nemojte napraviti neki fail jer ću da vas sve prebijem. Hello, Madić. Da. Mihajlo Madić, jel to taj? Da, taj. Pljačka, open fire, pljačku. Najvjerojatnije, da. Daj Bog. Reci. Aj, molim te sa strane, ako možeš samo minuti. Pa ne, ako ih ubijete, zovite bolničara i idete, nastavljate roleplay, idete u... I kad budete slali u zatvor, znači na maksimum 5-6 minuta i to je to. Reci, Legija. E, brate, vidi, pre neki dan smo ušli i trebali smo biti u intervent. Dobro. Sad, možemo li to nastaviti ili... A di ste bili? Taman smo došli i imao je drugar problem s internetom, pa smo izašli i pokušavali njemu da namestimo i nismo onda dalje ni nastavili, razumiješ? A mi smo preko Šimeta tu došli, tako da... Mhm. Jel ćete sad biti aktivniji, ili? Da, svakako, pa evo sad će drugar dođe u streamu je, pa ono, znaš, da negdje imamo, inače nismo ovih dana... Šta ti piše desno? Interventna. Eto, rešeno. Odlično. Javi se Šimetu da ti da data bazu. Dogovoreno. I ovaj nek mi se javi isto da mu dam. Šta ti je? Jel moguće ovo? Da. Evo sad će on ući, ako ćeš biti tu još bukvalno 10 sekundi. Ajde. Dobar dan, kolega. Bit će taoc. Šta neka, šta će biti? Pljačka. Mija, gdje si ti? Ono, sanjci, šta je tebi, šta je bilo? Puklo mi, aj dođi po mene. Ajde. Evo me kod... Tamo gdje mi je puklo, znaš gdje, kod Bauštjela. E, brate, čao. Čao. E, ma imao sam pre neki dan problem s internetom, puko mi i stream i 5M, sve živo mi ispucalo. Ne laž. Šta te lažem? Šta ti piše desno? Ha? Šta ti piše desno? Policija, jeste. Interventna? Interventna, tako okay, je. Okej, javite se Šomiju ili nekome ili Šimetu, nek vam da data bazu. Okej, okay, ajde molim te, samo nećemo se zadržavati u jednoj rečenici, reci nam samo što se tiče uniforme, jel ima u PD uniforma ili sami pravi? Imate u PD uniformu. Ima. Duge cijevi koristite samo na pljačkama, kada nemaju pljačke, pištolji i... 6-1-5, to je to. Jasno. Dobro. 13, stac 1. A puška da bude u gepeku ili... Kako se zove ti? Bernardo Wilson. Oce. Legija. Legija. Jovan i Legija, da. Vezevalaš, Legija. Što? Alo. Legija. Šao lažiš u mene, bro. Na server. Legija. Ko beše? Legija. Samo podsjeti, brat. Sećaš se Balkan Mafija, brat. Ko je? Reci ime. Ne smem. Nije mi poznat. Ne bi, reci ovdje adminu, bar kosmo, da ne misli da smo neki indijanci. Show me, brati, se sjećaš, čuješ?
Sjećam se Dumeru, ajde bez te. Ja moram, ajmo, o, ide na... Jo. Baš ovo taj fino ispitivanje, ovo ono, i gledaj da ne traje sat i pol, pošto mi... Šta dobijemo za to? Dobijaš kurac, dobijaš bonus. Dobiješ kurac, po čelu ćeš dobit. Znači, nemojte im pisat kazneni dosje, kako je fino ispitivanje i to prije. Ma, lagan špre, jel ti sumnjaš meni i džokši? A u tebe sumnjam, zato ti govori. Eto. Dej, kidnapujte ovog u ljubičestom autu. Kidnapujte ovog u ljubičestom autu. Joj, izvinite. Alo, momci, kidnapujte ovog u ljubičestom autu. Ajde. Ostan duže, mogu ovo sranje. Dok si ti ja idemo zajedno, stani. Evo mene, opet. Naravno. Opa. Nastavljamo, ajde. Ajno, ajde. Ajde ga ubiti. Nema ga. Ma bre, dečko, šta pričaš? Gupavica. Šta je bre? Šta je bilo? Ajde. Ajde magla. 004, javljamo se na dužnost. Pa to li treba da ti iznabadam u glavu baš jako na kvala? Ajde magla iz stanice. Ajde stvarno, begaj. Eto. Epo neću. Šane se, morate mi otključati gore, gospodine, jeste vi malumni? Ajde, čuj, otkopčat ću. Kola! Ne, ajde, auto. Kola! Kola, majmune! Ajde, ulazi unutra, bježi mi s očiju, majko, Ustine, mila. Ustine, bre, nakazo jedna. Ajde, bre, mrš. Bravo. Vidi, zatvorio sam te. Majmune, aj izađi. A budale. Ne. A budale. A mogu ja sa jednim klikom? Ame, završi pauzu. Češ ja sa jednim klikom? Ne, čekaj, mora ovako. A beže odatle, jebem ti u oči. Evo, bro. E, nisam. E. Ček. Mihajko Marić. Joj, a što hodeš tako? Ko ja? Da, znaš kako hodeš, ko banana. Ovaj gori da hoda ko patka, ovaj ko banana, ajde ti majke. Nije, a kad si doći Mihajlo da pljačka? Da tu je on na serveru, ali sad će išće im dat samo oruđe da imaju sa čim. Ali bit će taoc nevratni, tako da ono, gledajte da ne failajte. Failate. Čekaj, bit će taoc open fire, kako to ima? Ne, bit će bre taoc, rekao sam ili će biti open fire ili taoc, nešto će biti. Pruši mi šta ti pričam, nemoj samo da jedeš. Vidi koliki ti stomak. Nećemo ljudi u čelije pored tog stomaka. Ko, ja? Ako ne hoće. A, ja rekao, meni to. Da, Mihajlo Badić pljačka. Ovo moram da spektetam.
Javi sam na sekund, sad ću da se. Da mi je Julijan, alo? Evo ga. 33. I uslovi da mi okrenete ovaj auto da gleda ka tamo, pošto viš kako se gleda ka nama. Zaboravio sam. Šta ću? U redu. Da li je to to što želite? To je to. Jao. Mogu ja nešto da kažem? Da ću ga griftat kad uđe. Pa on je na serveru, vrati. Mačka, gospodine, šta mislite o ideji? Ali neć smiješ, nemoj to raditi. I da ovo zamislimo, da? Ideja je jako loša, je. Jako loša ideja. A vidite, ako se sad predate, ja vam nudim 50% smanjene kazne. Ako padnete, ići ćete na 100%. Što ste tako uverili da ćemo pasti? To ne, ja vam nudim. Ne, moš, ako... vi kako ja izgledam, viš? Ne, to je sve od pljačke, ja sam iskusan pljačkaš se. Dobro, gospodine. Vidi katanu ovu iza njega. Znači, uslovi su biti bez udaranja i da im se vozilo obrne. Prvi uslov, to je drugi uslov je odrađen. Prvi i to je to. Koji je prvi? Bez udaranja, a drugi je bio da im okrenem auto. Uđemo u auto. Greta u vozilo će, Greta. Gdje tam pora pola. Greta vamo, brate. Slušajte ovako, gospodine, kada završite sa tim na naš znak, na naše sirene, možete krenuti, jel to u redu? Pod uslovom da tauc prvo set... krenuti na našu zvučnu sirenu, da li je to u redu? Tauc izlazi u isto vreme kad i mi. Okej. Ok, on sada onda tamo i na našu zvučnu krećete i to je to. Može, ajde. Dogovore. Na što vašu zvučnu? Na zvučnu sirenu, ddn. Ajde, dobro, ajde ja kad budem teo da izađem sa mnom, kažem nešto, neću tamo se da krenu. Ma ništa, lik se nešto, ne znam šta se desilo. Ne pucaj! Te krenuo li vidi to? Andrej, imaš jednog. Di? Negde tu je, ali ih trojicu. Ej, samo vi nastavite, ja ću da pazim. Ma gledam da li ima još ovaj. Evo gledam i ja. Pa mi recite kad krećete. Nas, ugrište naše. Ko je u helikopteru? Samo helikopteru. A, ti? Pa mi je telca da stanete ili kako? Pa, ali nisu rekli bez helikoptera. Ne, okej, okay, pitam da znam. Lakše motor malo. Ma. Ja treba im sad pogledati. Lagano. Jo! Odamo. Ja. Vodi. Ajde, ko jure li nas? Ajde, jure. O. A gde se puca? A nema se. Ne može se pucati za auto. Politika se rita nije dobro. Ja, gotovo. Aaaa, boj.
boli. Šta se dole dešava? Kaže da ga boli. Čekaj, stani, boli. Patite ga, ajde, patite ih. Boli. Ej, zajde. Ako se ne otima, onda samo ga privedite. Polako. Še na auto. Boli, ušino sam se, stani. Zrazi iz napolje, zrazi iz auto. Zrazi iz napolje. Zrazi iz napolje. Da, ovo je jako. Stavljam lišće, vezujem. Ruke gore. Samo da me ovaj ne šibne u glavu, što ne kratim. svi su uhapšeni. Da, 09 do Čangreta, jedemo u auto. Helikopter se vraća. Greta, u auto Čangreta. Ne, stani, uzmite tot. Ume bre, stani, Jopsi, Jesse, bre, jebem ti. Polako. Pretraženo, pa to nisu ga ni pretražili, oduzmem pištolj i oduzmem metke. Svaka čast kolegi. Svaka čast. Ne pretražili ga nisu, to. To je da vam vezda, ne, što ti mogu staviti. Gospodine, sam išta napravo. Otvori mi je vrat. Idu vam, majke. A izađi iz kola. Ne mogu. Johnny, kog sa dužnosti? 10. Uhapšeni ste zbog bežanja od policije te pljačke prodavnice, imate pravo na šutnju. Sve što kažete može se upotrebiti protiv vas na sudu, imate pravo da razgovarate sa advokatom za savjet pre nego što vam postavimo bilo kakvo pitanje. Dobra. Pa dobro, Miki, dobro je. Eto, kolegi, ali vas to je Šumlićeve u stanicu. Dolazimo. Pozdrav, snack to boo. Zašto ste ovo baš morali da pljačkate? Šta vam je to bila potreba? Ne znam. Da vas nije natero neko na to? Ne. To ste samovoljno htjeli? Da. Evo, ovaj stvarno nima. Ko? Ko nije nama? Sada ćete da idete u ćelije radi ispitivanja. Miha! E. Molim. Jel tu načelnik možda? Nije trenutno. Ima nekog posla. Ali ima nekog brate druge održanih da prvom da se zaposlim. Malo teže. Ali se ovisi. Pa vidi, to je bilo danas od 6 do 8, tako da ono. Do sutra oko 6, 7, 8. Možeš. Ajde.
Jo, to ja mislim da nema još. Kolega Agus, gdje ste? Bože, tako. Danas radija, ispitivanje. Ja sam Lukan Drojko 008. Ja ću očeljati da vas ispravljati da vidim tu vašu malu traumu što se sad desila napad. Evo ćelijama. Ta, to vaše kidnapovanje. Ajde. Možete da mi kažete... Dobar dan. Dobar dan kolega. Daj, možete mi kažete gdje ste kidnapovani, ko vas je kidnapovao, ako se nečega sjećate, ako ste u stanju da nam to pričate. Jer ima što se sjećam da sam se preslačila po stare policijske stanice dole, blizu glavne garaže, da su došli neka policija, ono, na cijede su plavo, ne znam ja šta je već boja bila. I da su mi samo stajali pištolj na glavu i rekli da izađem iz butika. A drugo se ne sjećate, šta su vam stavili kesu na glavu, tako nešto? Pa, udarili su me malo pištoljem u glavu, pa ha, dobro, malo znači, mi je pamćenje. Ja vam treba neka pomoć ovako, neku doktora da zovemo. Samo što mi se malo vrti u glavi. Dobro, dobro, u redu. Daj, možete još nešto da mi kažete ovako, ako vam nije problem. Još i pusti mene, vidi da znam, verujte mi. Dobro, znači kažete kod stare policijske koliko lica vas je napalo? Dva lica, u redu. Sačekaj, sačekaj. Dobro, inspektore, ne moraš. Ovako. Ko je ovo bre smislio? Ovo Boris smislio bre. Samo on može ovo da smislio bre. Dečko bre. Bože. Predlog! Dođi vam bre, uđi ti. Uđi vam. Ja bre, ovo ne znam ličnu kartu mi da, ne znam kako se zove, ali ne mogu da ga osudim bre, druži. Šta je rapet? Gospodine, na oko dajete ličnu kartu. Kaj, ti streamaš, a? Prvo radio vede. Smiješ s cijeli. Lično, na oko, evo dajem. Na oko? Evo. Evo. Nikola Vukadinov. Ne bi ga tamo skont. To je. Što bit ćete ispitani, ja sam doći samo malo u kontrolu da vidim da li sve ide po... Ovim kako da je po procesu. O, kolega Kris. Dobar dan. Kris, kako ste Kris? Ja sam tu sa treninga i evo tu sam. Kris, je li traka ve? Ne treba. Da će vam biti suđena kazna veća. A što veća? A, gospodine, kolega Kris, zbog toga što nisu da... Možem? Znate li ovog individualca u celi vodi? Ne znam, nisam bio tu, čuo sam samo da je neka pljačka u tijeku. Da, i ja sam sad tek u subla, vidim ne se da sam guzite. Mislim da ovaj pored nas zna o čemu se radi. Ja mislim da vi prećete ljudima koji pričaju čeli, mislim. A, ma ja mislim sad na opasniji početak, na to su svi rekli danas sad. Ali ozbiljno, to mi rekli mehaničari danas. Doktore? Stolite. Dobar dan, kako je? Dobar dan, znate li da sam isto nam pasli pulcaci? Vi trebali pomoć, kako? Ko će to poljubio? Prizoru, da ste ostavili prizoru, sigurno bi bilo. A, dobro, svaka čast. Cijelovo. Jeste. Ne, nego ono dugu kosu. A, plavu? E, pa vi tamo kolegu pokraj vas, 001, on mi nije dao. Dakle, ponašanje kod mene, alu? Tišina, ej, pomalo. Gospodo. Pomalo, gospodine. Hoćeš da se ponašaš ti kako hoćeš, a? Samo da vodiš račune, ti jasno? Ne, vodi pendra, kolega. E, momci, ako? Joj! Kolega, treba vatreno. Gospodine. Aj, joj. I ništa, brate, samo advokata da mi daš, jasno. Gospodine, polako. Dobro. Bez udaranja u čeli, molim bih, u čemu je problem? Pa, znaš šta je problem, on se neko loše ponaša prema meni. Dobro, kolega, izađite iz čelije. Sad, grati, izađi. Evo, sad ćemo mi pričati, jel može?
Može, može, poštene. U redu. U čemu je sad bio problem pa je došlo do ovog incidenta? Pa on kao mi je dao neku kaznu, bla bla bla, i plus me vređa i omalovažava. Da, u redu, ja ću to da riješim poslije sa njim. Ove, recite mi šta radite vi u čeli? Pa ništa, ja sam priveđen, zato što priveli smo mi zbog neke kazne, zbog nekog pljačkanja, nisam nekog uglavnom ni da pljačkam, ali eto, ovdje mi priveli smo. Ja se izvinjavam, samo sekundu. Pažim. Samo sekundu. Popuštaj. Nema nikog tu. Ovo pišite, pišite ovo, pišite ovo. Momci, bez muzike... Ne znam ko je pustio, nisam. Ja se izvinjavam, neko je muziku pustio. Na telefonu muziku. Na telefonu, da. Ovaj, dobro, recite mi, znači vi se tu radi pljačke prodavnice. Tako je. I kidnapovanje, cijelna plica. I kidnapovanje? Da. Dobro, i šta imate vi da kažete u vašu odbranu? I... Nosi ilegalan pištolj i nosi prljav novac sa sobom, koji je bio oduzet. Ne čujete se, gospodine. Čujemo se, čujemo se. E, sad se čujemo. Ove, dobro, pa zbog čega ste vi to sve napravili? Pa jedan moj prijatelj kolega, da bi nešto tako se zove, je on. Pa ja sam to kamerirala, ali ja nisam to odbora, nego tako se zove. Plaća. Razumem, razumem. Ali vidite ovaj, da vam se ipak to nije isplatilo, jel' tako? Prešim kolegama, znam, slovo da neko zapatrovo. Znam, ali više se to nema ponoviti. Neće se više ponoviti. Pa da, zato što ja to prvi put radim jer ja sam novi u gledu. 111 i 112 su već u patroli, jel' ima neki reon da se uzme? Dobro. Ovaj... Tamo sekundu ugasim radio jer malo pričaju više. U redu. Znači, možete li da mi kažete gdje je moj kolega? Vaš kolega je u čeli, evo preko puta vas, tamo samo smo vas odvojili da ne bi upadali jedni drugima u riječ. Dobro, dobro. Da. Niša, ovako vidite, ovaj kolega pored mene, on je inspektor, tako da će vas on još malo propitat. Pošao, evo, sad vidim kad sam ja došao tu da ste sasvim normalni, bit će i neka smanjena kazna, samo eto, pripazite drugi put kada, kada idete nešto raditi. Hoću da se branim šutnjom, brate moj, hoću da se branim šutnjom. Da se branite šutnjom. Želite advokata? Jel imate svi svog advokata? Jel imate vi svog advokata? Nemate. Znači bi trebala država da vam dodane advokate, jel? Ne imam, u stvari imam jednog advokata, sad će doći, još malo. Uvijek, ništa. Ništa, bit će sad čekan u policijsku stanicu od strane policajaca, bit će pretresen da li sve u redu, daće licencu za advokat, bit će spušćen u sobu za ispitivanje, razgovarat će prvim sa tobom, nasamo. Nakon toga kad se dogovorite, šta ćete, šta želite da uradite, onda ćete razgovarati sa mnom. Nema problema. Ništa, okay, do tada ostajete u čeli dok se čeka vašeg advokata. Važi, važi, važi. Ništa, kako se zovete vi? Potrebna hrana i voda? Ne. Kako se zovete vi? Ibi prezime vaš. Mihajlo Madic, dobro. U redu. Ništa, Mihajlo, okay. Ostajete u čeli, ako bude bilo šta potrebno, tu su policajci koji će vam doneti vodu i hrane. Ukoliko imate potrebe za toalet, imate desno dva vašolje, ukoliko imate potrebe na negdje, imate krevetac. Vi ćete obavešći da hrano kad dođe i vaš advokat. Bravo, Joks! Eto, hvala puno. Advokat mi je ispred. Došao je. Da, ispred je. Evo, sad ćemo. Ajde, Jole, idi po advokat. Evo, ja ću. Ajde, idi. Aha. Sad će onda dođeš malo, vjerovatno čeka, brate. Sad će onda dođe. Sad ćemo mi to provjerit. U svaki slučaj, ako ne, sačekajte advokata ispred. Može, nema. Kako se zove advokat?
Pa ne, prate, evo, rekao mi je neki iz četka. Aha, ajde, dobro. Gospodine, treba da vam hranije vodi nečeg. Jeste gladni, žedni? Važi. Šta tebi treba? Ajde. Molim? Da. Šta tebi treba, pitam? Tražim ja sada. Šta ti treba, Cvile? Advokat sam. Ti si advokat? Molim? Ti si advokat? Da, da. Kako si to obuko, druže? Brate, nemam pojma, nisi stiga. Ajde, sad ću pozvat ovo koji treba da te pokupi. Ne, ne, Luka? Tunguz. Ovaj, Andronikov, dođi na Infopool, ti imaš tu advokata, čeka. Meni... Neki je roker, ajde, dođi. Ajde, budem ga, Luka. Nije to advokat, kod mene advokat. Ali samo da mi date vašu ličnu kartu. Ha, on je, ha, dobro. I ovaj koji advokat, druže, majko, mila da se udarim da, sad u zid. A mislim, pre on izgleda obuče kao advokat nego onaj gore. Da. Zloče, zato sam i došao, brati. Okej. Evo ti, zove ga čas. Arija, daj brate, stvarno ću da rupujem kako treba sad, brate, bez prdnje. Ajde. Znaš, ajde. Ja sam tamo, yes, budem, dao. Meni je dao zločio. Daj meni. A dobro, ne treba ni da ti daje, ajde. Meni je dao isto, ajde. Već je advokat dole, tako da... Aha, da. Išao toga. Do Luke, nemoj ga u pritvor, već ga stavljaj za sobu za ispitivanje, nek ga sad čeka tamo. A naravno da ću da ga stavim u sobu za ispitivanje. Ima dobro, a što pa što? Bolje razmislim, nije džubretar bolje nego da opušiš po domu. Ispred policijske stanice Ahmed Tunguz. Došao je advokat jedan, jednog u... Rekao mi je da je došao. Ali ima već neki advokat, evo, dolazi. A, opet je došao Ahmed Tunguz neki, ispred policijske stanice. Kako vam je tumač? Evo, mi unisem, dolazi neki advokat vaš, vjerovatno. Neki advokat, da. Hvala, ste imućan čovjek. Da. Vi ste neki poznati, ili? Ahmed Tunguz neki možda. Dobro. Dobro, evo vidjet ćemo mi sad. Kako vam je to mači, ste vi nekim ninja? Nego, momci i djevojke, jel smo svi potrebni ovdje da budemo? Pa sad sam to krenuo pitati. Pa niste potrebni. Inspektori neka ostanu, bolničar neka ostane, ako je tu, ostali patrola. Još jedan policajer neko ostane. Evo neko ostane gospođica. Ajmo patrola brzo. Ajde, patrola. Ajmo patrola brzo. A? Ajde Mija. Šta da radim? Bacimo neku reklamu. Ma joh. Šta vi klečite, gospodine? Imate nekih problema? Ove noge od stojanja. Pa što ne legnete misli? Bože me sačuli. Pa kako ne mislite malo na sebe? A? Kako ne mislite na sebe? Nemam pojma. Ne bih znao. Ajde. Alcatana je vrh. Kad će ga vodim sad? Ispitivanje.
Ja. Ti si najbo. Ti si organizator ovog kriminala. Sad će biti ispitivanje, znaš koje će to davljenje da bude. Znaš koji advokat doći? U koji? Zloča. A bolje bi on da dođe, brate, mislim sam se javio, znaš, valjda gledao live. Bolje da mi on dođe nego da mi dolaze ovi s njegovog live-a i da radi sranje tu, razumiješ? Da ja moram imat pripremljen ID i daj marker i to. Aj, izvini, ugasi se. Jel me čuješ i sad, zločo? Mislim da ne. Kako zove, bolje da mi i on bude nego da mi budu ovi koji će raditi sranje, da mi bude ono alt-tab, to jest ne alt-tab, nego da je markere cijelo vrijeme ovo. Ovi, brati, ovi, poslala nis gleda markera što su vidi veški prodavili. Vidi se. Pa ja sam odvalio nešto na brzinu, nisam gledao. Pa ja sam krenuo da, ovaj, da šaljem i vidim ti si već poslala, nervira me kad odem u Spectate, ne vidim ID-eve, razumiješ? A, to je smeće. Jer ja sam htio da ti pomognem jer znam šta je to, ono, družiš pištolj, pa pričaš, pa onda šalji na markere, pa opa ono. A brate, što ja sad radim s njim kad se ovo završi, bajo, idem, ne znam šta radim, bajo. Idem da budem smeća, razumiješ, a da? A što ću je bankomat? Mislim da moraš imat uređaj, onaj, hakerski. Koji? Jaj, a može isto Blackberry, može isto. Kako da vidim da li mogu da setam item? Brat. 300 za 0.13. Da gubi poslije da mi sadi travu. E, pa eto, sadite travu, ne znam. Beri koks, beri mak, ne znam. Ne, rekao je da ga ne vodim na ilegalnom lokaciji. Aha, joj, da, bolje radi ovoga. Moje bit će, bre, smeće. Da ću mu buđe neki auto, vrti, u Rižarsku. E, ali ko pušao muziku, to mi ne ide u glavu. A nevo, pojmo. Ja sam odmah išao no klip gore i kroz zidove nigdje nikog nije bilo. Bebo, boje. Može neko iz PD-a sam zemlja. Za bilo kojeg interneta, može doći dole u garažu. A, ti će bio. To pristižem. Test 4. Te gledam live malo. E, ali se mene tiče ti možeš da ideš. Ma, neće čekat. Idem ja da... Kad ga pusti to... Da slušam. Ej, si tu? Znaš advokati, to je to kraj priče. Ne se vrapljati advokati, dobro. Ne onda ne, ali bar njega pošalje na Marka što me neko ubija čito vrijeme tu. Udara, mislim ne ubija me, ne ubija me nego me udara čito vrijeme. Ne, imaš snimak za to, ako imaš, stavit ću ga na Marker i zdrav. Doslovno si došao tu i vidio si kak me tuče. Ja sam psovo. Ja sam ti psovo. Kome psovo, mater? Ja nikome nisam niš psovo. Dobra je, razliđite se odavdje. Ne, pošalji ga na Markere. Kako se ti poznam, brate, gdje si igrao ti još? Čovjek, dolazi ovdje. Igrao ti na nekom drugom serveru. Ajde, ne smaraj. Aj, igrao sam na nekoliko, sad nemam povenja. Sto ne smaram. Sto ne smaram. Ma, bolje me, bolje me kurac dok nekaj završi na Markerima. Ti, Arija. Molim. Znaš da mogu kupim dozvolu za oružje. Da kupiš? Da. Polje na ovom markeru desno. Tu. Ne znam da li piše. Tu samo dođeš i piše ti kupi dozvolu. A evo je, da. Hvala. Molim. Molim. Ma šta meni molim, nemaš meni molim. A, ti si. Pa de, ne mogu da vas pohvatam više ko je ko tu, znači... Ja,
ja gledam i pišam. Idem, idem da ih slušam, zanima me, idem. Ajde, ajde, daj mi neki autić. A vidi, imaš tu tri auta, imaš ne, motor, ja evo ti motor. E, e, baš ti bala. Vidi. Ma obio bi ga ja. Ajde. Eb, treba da sedneš na vozačevo. E, polcec. Molim. Ajme ključa ona vrata, ne mogu ući da podignem tamo stvari. Koje... Koje stvari, ja, ne razumijem. Ja, na gasno malo putra, ali lično i... Tu ti ulaz, je. 101 i 102. A, otvrk. Na... Da. Motoru bježe prema Sandy Shortsu. 101 i 102 imali inspektora u policijskoj stanici. Ima, ali su trenutno zauzeti. Vodimo jedno lice u policijsku stanicu radi provere identiteta, ne, lice nema ličnu kartu kod sebe. U redu, kad ga dovedete, ovaj, neka sačeka, malo imaju situaciju jedno. U redu, tu smo mi već u garaži. 4070 na Potteru. To je 176. Godine. Molim. Jeste vi načelnik? Da. Jel možeš posao? Ne ide to tako. Nego je preko aplikacije, a? Discord data, oj, Discord formular se ispunio, ali mi smo trenutno zatvorili prijave jer nas je previše. Ali ja sam dobar, Boga, bio sam, aj dobro ništa. Sve u redu, sve u redu. Čaj bre, imaš nekih problema psihičkih. Jes pio lekoj, jes pio lekoj. Nemoj da ti pokosim sad sve ovo tamo. Jes pio lekoj. Ajde idemo slušati ispitivanje, zanima me. Aj. Sad ćeš vidjeti na kraju ispitivanja, Mihajlo, reklamiraj me, slušaj sad ovo. Šali. Nije mi sve jedno. Ajmo lijepo ući unutra i zapalit po jedno. Spomena od državi politike da više to ne radite. Jel advokate, vi čujete ovo što ja pričam? Naravno, naravno. Da, da, da. Znači, molim vas sa vašim klijentom da li će to biti u zatvoru nakon izlaska od 6 mjeseci zatvora, da li će to biti da vi popričate ili ne sa njim, uglavnom vidite da ga izvedete neki pravi put i da ovo što je radio danas da se ne ponovi u idućem susretu kad se vidimo, jel? Jasno, gospodine, vi znate moju karijeru i da većina, odnosno 90% ljudi koji su surađivali sa mnom nisu ponovili djela, zar ne? Jasno, zato vam je jasno i pričam. Može. Pošto ste priznali vaše krivično djelo, sve ste oružje, mi ćemo smanjiti kaznu pošto ste sarađivali pritom tome... Ja ću morati vas prekinem, gospodine, izvinjavam se. Kao njegov zakonski zastupnik, moram da se ispravimo, nije koristio, već je posjedovao ilegalno oružje. Tako je, posjedovao, nije da li ste pucali, da li ste pucali ili povredili ili ubili nekog građanina? Ne, ne, ništa nisam pucao, nije znači, se znači, samo posjed, gospodine, molim vas. Bilo je pokušaj naranjivanja, nije bio pokušaj, već mogu da to nazovem pokušajem, jer je pri hapsenju istog dotičnog Mihajla, on je uperio pištolju policijske službenike i dao zakane da čeride hrane, na što smo ga mi neutralizirali, priveli, doneli u stanici. Recite mi, Mihajlo, jer ste bili pod elektrošokom nekoliko puta, još jedno vas pitam, da li je potrebno da neka medicinska pomoć, nešto, da ste povrđeni negdje? Ne, nije potrebno ništa, ne. On je to uradio iz straha, nemojte mu uzeti to za zlo. Sve će da se izvrši kako ste rekli, gospodine, i to je to. Tako je, uglavnom napomenjam, Mihajlo, molim te još jednom, ovo je moj dobronamjeran savjet, jer sam dugo vremena u policiji, vidio sam svašta, prošao kroz svašta, jer ako se ovo ponovi, biće crna tačka policiji, za bilo koji zločini, da ti nisi umešan u njega, vjerojatno ćeš biti priveden. Dobro. Ništa, završili smo to, možemo znači, zaključak je da nema pisanja, odnosno otvaranja dosija,
Grmilica. Dobro je napravio, je. Do. Bolj, bilo mi je bolje njega da pošaljem nego da pošaljem ove koji mu dolazi sa četa. Pa ćemo se dogovorimo šta i kako ćemo dalje. Dobro, u redu. Dogovoreno, ajde, pođi se složeno. Reci da im fino prevezu tamo, da im baš... Da li imam dozvolu da ja i dete... Slobodno preskočite s toga. Čeču. Zmunac, morat ćemo da ga... Znači, momci, lijepo... Ovaj, prevezite lice, lijepo prevezite lice do zatvora i će, svi dođete da budete podrška, dođete u garažu od policije. Interventna također. Kako? Do momenta ste mišljeni slobode. 111 i 112 vraća se u garažu. Radi podrške. Šta ste rekli? 104. Pošalje ovo Gandija na markere. Koga? To jest ti od Matijevog profesora, ko je ovaj? Ti je? Evo ga, 275, ajdi. Stavljam listice, vezujem. Nemoj napunio, nemoj napunio. Samo malo blaže prema mom klijentu. Evo na što? Da, bi morali, jer zbog toga što ga prevodio, morao bi... Jasno. Hvatam za ruku, vučem. Otvaram s levom rukom. Gospodine? Molim. Otključite mi vrata gore. Evo. 80 igrača. Otključeno sve. Hvala. Ajde. Prema do glavne garaža od nekog pod hitno. Ajde, samo dajte auto. Hvala, jako ste ljubavite, gospodine. I vi isto, također. Gledaj Joksija, reta. Šta je napravio? Šta je napravio? Šta je napravio? A, Lux vozi. A šta? Ne čeka patrolu, ne čeka da se izvrši kako treba, a? Da. Momci, vi koji ste uzeli lice da vodite u zatvor, stanite, jel krenuli i kolege sa vama? Ja gledam sad šta radi. Jel Lukan Andronikov? Vrati se u garažu i čeki kolege da vam da idu s vama, znači mora da idete svi zajedno. Dobro, meni to niko nije rekao. Lako da ne povredimo. 302, da li imam dozvolu nekog inspektora da ja idem? Da, bit ću u nekom vozilu. Kako inspektora da vam radi? 11 i 112 odozeli na poziv, mi smo tu u garaži, ali vas nema, koga treba da pratimo. Opet, svi jedinice koji su policijske stanice, zamolio bih da vam da brže odradite ulazenje u auto, ako nije problem. Atulje! Polako, spremite se jedan po jedan. Ajde gori da izađemo prvo iz garaži. Samo polako, momci. Interventno, čistite put, lijepo da ima čist put. Adolje, čitaj aplikacija, Adolje. Čitaj, ostavite da predvodim ja. 09, nek jedna patrola se pre nas uputi prema izlazu od grada i nek sačeka autopur, nek bude spremna tamo, čisto da daje informacije da ima neko, da ima nešto ili nema nešto. Jedna patrola nek se sad uputi, nek nas ne čeka. Adolje, patrola intervent. Možete, pa nabio sam glas. Jedna patrola koja će dolaziti sa nama, nek ide pre svi nas, prema autoputu i nek sačeka samo prema autoputu. Puti se prema autoputu. Prema autoputu koji vodi za... Pa, još neko. 09,
za zadnji Mustang idi paralelno s nama, znači ne iza, već paralelno sa naše leve strane. Pred nas. Tako. Mustang prvi kreće. Ja ga još jedan. 277. Lako vozite, nema potreba. 277. Ja. Ive, za Mustangu ide pored nas, ukoliko vidiš da neki auto se približava, imaš dozvolu, pitati ga. Jeep interventna bila prije nas. Molim. Bravo, zvrto. Zvrto, zvrto. Pohvali. I pravi. Uputili se, idemo prvi, idemo prvi. 269. Hvala nego. Ko je u bijelom Jeepu? Recite mi, je li on postao tu zatvor? 112. Idu, idu, vozi. Idite vi prije nas, dobro. Vi pre nas direktora. I vi sad čekajte da... Možete ponoviti, pošto pričaju svi u glas. Idite vi kod zatvora već. Smo već kod zatvora, primljeno, uputili se. Pošli smo, da? Brzina na autoput 150. Kako ljudi nemaju života, ej. Ko je ovo kod zatvora? Ko je ovo kod zatvora, ej? Sad ću da gledam. Idem. Slobodno. Volite da se približi vama. Ljudi, neko je kod zatvora, ne znam da li trola neko, brate. Čujete? Andra, ja će vidjeti. Sad je auto 2 iza nas i... Šta radiš tu, Cvile? Bude, neka se čekuj, šta radite kamer, kako bi mi pobegli. Skloni ga, dolaze ove, skloni ga. 9. Poslan? Kad zastanemo ispred zatvora, jedna patrola da im bude ispred, ostali uđite u zatvor i napravite kaver između nas. Bravo Zloka, pa boga mi svaka čast. Ajde lagan. Sekunda kolega. Da ga čekam kao ispred da mu kaže da će sve bude okej ili ne. Pa ne znam koliko će ti još biti, bit će ti još na server 10-15 minuta, mislim možeš ga sačekati. 111 i 112 su već kod zatvora, staćemo na kapiju. Sve čisto. Još jedan je došao u žutom auto, ej. Sklonite ga odavde, sa sve golfa je došao. Nije, to je Bogoje. Bogoje, samo ide, samo ide Bogoje. Jedno lice se vrti oko kapije, sad ćemo ga, dva lica, sad ćemo ih skloniti. Samo, ej, samo se odmakni jer ima situacija. Ajde, samo mi healaj onda ne umri. Ajde. Ne. Bi vas da budete na oprezu svi. Punjeno oružje, budete spremni na sve. Momci, ako vidite da vas neko ganja i da vas udara, recite mi. Reci bro ovom Panduru bre da čekam ovde bre Mihajla, brate, koji mu je kurac, stvara me, uperuje mu pušku i ispora. To je, Zero, to je advokat, on čeka samo da objasni to i to. Dobro, dobro. Ajde. Samo advokat je kod kapi i ostalo je sve čisto. Ime vam. Jedni za drugi, parkiraj. Svaka čast, momci. Unutra, uđi unutra, auta, uđi unutra. Kapi. Zdravo, nema već blinkeru, pa... Priča vam advokat i pustite ga da vam priđe. Brate, prišu lepo advokat. Boksi ga platili za stream. A? Miki, ja se čujem. Sve će biti okej. Okay. Ja te čekam ispred, nema straha. Brzo će da prođe. Isko, 287. Sam na vreme ga poslao? Jes. Yes, kako sam brze! Zato i jesi roleplayer. 302, bitno po treći put više. Znači, što ga rešio? Treba da se identifikujem. Je li uši unutra? To je čekam to. Za nekog inspektora ili ako... Samo da vidim da li unutra nema nekog, nema nikog. 307 okay. Se javlja na dužnost. 104. 106 se javlja na dužnost. Pičke! Momci, ovako, slušajte me dobro, kogod da bude prišao tu sa autom, pogotovo lokalnim autom, imate pravo da ga pucite. Top, samo. Ajde. Neka malo rešetaju, neki se malo ispucaju. A ja, Ari, ali imam pravo? Ne. E, videći. Ti si advokat. E, bravo, Zloč. Hvala, hvala. Bravo i za tebe, brate, ti organizuješ sve ovo. A brate, ja kad sam čuo, kad sam vidio ono kad su se mlatarali Mihajlu i ovaj
Cruel u čeli, ja rekao šta je ovo druže, a lijepo se rekao bez sranje ono. Andre, otiđi bringaj Mihajla izvan auta, ne mogu izvati izvan. Evo me. Evo bringo ga. Jel uspio? Da. Svaka čast, momci. Mihajlo, dođite s nama, dođite. Zovni i sad nažutu crtu da ćeš im svima pa deska ako je bio upidio. Možeš. Momci, slušajte... Da, neki kolega za patrolu. Slušajte dobro sad na radi, ovaj... Arija na vrata, bili, Arija. Svi koji se... Nisu ga još? Molim? Nisu ga još odveli, brati. Da, samo da, kažem, čekaj. Momci, znači, slušajte dobro, svi koji ste bili u ovoj situaciji, sad ćete doći na žutu crtu. Kad završi ovo? Ima tu neko. Pa ne vidim nikog. Ništa. Mihajlo, možeš tu stati. Sreća ti bilo dalje. Joj, Joksel, sereš puno. Čudo mu nije dao neki prijedlog. Čudi me, Joks nisi mu dao prijedlog. Zapravo mislim da mu je dao prijedlog, znaš koji? Rekao je Zločku, kao, mislim da bi trebalo da pripazite da, da to više ne radi kad izađe. Joj, boli me slezena. Daj mi vode malo. Aj stavi ga u zatvor na 5 minuta, Andrija, jesi na dužnosti? Joj, ne znam, čekaj, jesim. Pa nije u zatvoru, brate, on uopće. Čekaj. Stavi ga u zatvor, na 3 minute, jesi. Mihajlo, Miki, Madić. Ej. Molim. Što se stavi ovoga ujaka na markire, pisto razlog, da? Pobegao, brate. Niša bre, ovaj, trola. Aj požulje stavi gaj. Kaže da je upao neki NPC crveni. Ma niša to pusti. Milo, Andrija ba. Čekaj, pokušavam, ali ne mogu da ga pošaljem u zatvor jer piše da je već u zatvor. Aj probaj da ga pusti još. Čekaj, Mihajlo Madić. O slobodi. Mihajlo. Madić. Arija. Molim. Jel tu Boris? Ne mogu sad ulazim. Rec. Kad izađi iz zatvora, hoće onda streamo još... Ne. To idemo. Ne, a to je to. Mislim da je sad uš. Je sad poslao. Nije ga vamo, ja ga specam. Ja sam ga poslao. Nešto sam ga zbog. A zato što ga nisu odveli ovdje u ovu prostoriju da ga pošalju, nego preko tableta, eto. Upo, to ja sam kađu. Pa niša neka ga, neki slobodan. Ajde, svi na žutu crtu. Svi ili? Svi koji ste bili u ovoj situaciji sad. Dobra, nisam bio. Nemoj da bi neko došao, a da nije bio. Šta je bilo? Čekaj, sam sam. Reci uvijek. Arjo! Recite. Zašto ti mene poslao markere jer sam ušao u kidi garaž? Znate, dobro, zašto. Ne znam, zar rekao sam ti da neću više i da se greška bila. Ajde ljudi, razlog za davdje. Jeli? E, jesi klošar. Duvar 9, očem grete, jel tu? Imam potjeru za lift koji je ukrao auto. Ako može, jedan motor sa mnom da prođe.
garažu. 04 na dužnost tim. 111 i 112 dolaze na žutu liniju. 104. Mija i 013 kuće. 112 propasti garažu malo. Aha, evo idemo s druge strane. Prolazimo po Rapidija. Jesi, sad sam tvoj brat jer nema Leona, da, znam ja to. Pa kad će doma? Idemo ka centru. 302, koja graša ponovite? Idemo pored autosalona. Ajde tišina na radiju, momci. Znači, ko je bio na ovoj situaciji, neka dođe na žutu crtu, ko nije, neka ide u patrole, ajde. Mi govorimo lice. Krista? Gdje si, Bob? Ej, mi i Perez sam ja dao policajci. Znam, vidio sam. Dobro, okej. Dobro je, stvarno, bio sam s njom u patroli, tako da vrhunski radi. Nisam tu, ali sam u toku. Svaka čest. Pratim ja na aplikaciji. Pikni Ibru za mene. Ej, hvala. Pazite, samo ću malo da ga gurnem. E, momci, ja bih samo nešto rekao prije nego što Boris krene, svaka čast, eto. Sve se može... Ja sam i znao da je lik streamer, evo majke. Sve pet, znači... Samo ovaj... Ko mi je ono bio, onaj... Kako se zove? Ne bre, čekaj da se sjetim. Onaj inspektor Luka Čangreta. Kad sam vidio da se udaraju tamo, nije mi ništa bilo jasno, tako da. Ali, momci, djevojke, svaka čast, evo. Kapa dolje. Hvala kolega, ajde reši. Dok si na liniju tamo. Vrati se na žutu crtu. Stavi mene na liniju. Magla, jes ti bio? Ja sam isto kod ti, da ja sam provedio. Ja sam veći od tebe. Boža, jel on bio, Andrej? Mislim da nije bio. Ne znam, Božga si bio tu? Nije bio. Boris, moram više dobiti, nemoj da... Nele, hvala na sebu. Hvala sam se cimo, šta je ono i da. Ove, što sam ja htio, joj, osjetite me. Nadare, pušti ga. Kom je adres Luka, nek ti da, Joksi. Potjera, kod dva uštela za... Ne treba niko više, odosta nas oko. Imamo dvije patrole, imamo to odosta, ne treba niko više, to je to. Policajci, policajci, nadarajte ga. Da, razumijem. On je udario kolegu na motoru, pa zato sam počeo da ga gura. To sam ja, lagan. Ne, dobro, okej. Lagan. Palim se, volano, joj, odmah se palim. Ej. Ej. Vidi, čekao sam da završi ovo sve, jer svi su dolazili tu da trolaju Mihajla, razumiješ, i... I si se našao tad u garaži, zato sam te pasio. Daraj mu. Rokaj. Hvala. Molim. Boris se. Jel tu Boris? Komu ga mi vratiti u pravcu salona? Kriš? Boris se. Odmah poslaću ga na milion markera. Skinuo sam ovog jednog s markera, što je bio... Ej, u meni si dao, meni. Čekaj, da ću mu ja, dođi. Trebaš me za posao. Legija, dođi. Beži bre Ibro od mene, čekaj malo, Legija, dođi. Legija. Idi do Andreja. Legija. Pripremite se za paljivo, sigurno. Joj. Ovo je znaš šta radi. Čekaj ljudi, Legija, dođi do mene. Šta je magla? Ti dobio? Jesam, hvala. Eto, molim. Arija, tu poznam, ovo je Legija i ovo. Andreja, daj tebi dam 10. Ne, nemoj meni davati.
Ibro? Može meni mjesto njega ići. Reci Ibro, Ibro, ispunit ću želju Neletu, evo ispunit ću želju Neletu. Čitav dan te čekam, položio sam test i sve, Abdul je napisao. Nije Ibro otpušten. Znaš mu samo stavtu u TV. Kako se ja opućem, on je otpušten, bret. Ma nije bre, nego sam ga ja otpustio zato što nije se vidio na boss meniju. Šta ti piše desno, Ibro? Doći, stani. Ajde, bježi. Šta ti doći? Prekoči se, stani. Stvarno ću vas vas zusa, bez emocij. Ma, beži. Duvaš mi jaja na tri bara, brate. Gdje čuka do mene? 112 idemo samo po vodu i pano. Roleplaya, babo. Aha, okej. Ovaj izgodan advokat. Jeli, da li da me healaš, Arija, brate? Ma jok. Ne smari, bro. Branim ovog mentola i izašli sa servera u sred čekanja mog da izađe sa... I zatvori, idiot mali. Nemoj te. Dobar je, dečko, dobar je. Daj neki pancir. Nego, znaš što ti je fora, meni žao jer njega svi zajebavaju, razumiješ. Jeli, da li da ti dam 10.000 ovih u kešu sad da mi pošališ na račun, pošto mi je dao Boris u sred roleplaya, sad dok butam ovdje. A prebati se tam? Ajde, dobro. ID 207. Joj, si siguran da je 207? ID? Ajde ti. Da, pošali mi 10.5. Dva jebolicu, kak ćemo te zvama dva. Mojte pipo. Dobro, dobro. Samo ti pošali pipo i koliko hoćeš. Evo ti. To mali, ajde. Ajde, bješ. Ajde, beži. Dođite vozilo jednom brzo da prečite lice, odmah. 32, počujemo. Ajde, evo, glavno, ajde, brže, gdje se prana na trotor. Samo prečite, ne gazite ga, nek' samo prečite. Pa niš, rekao... Evo ti 10 kaba. Ne treba, bolan, šta ćeš. Pa dobro, nema veze, ja nisam ništa ni radio. Pa bio si tu, pazio si. Specijama ika. Ajde, hvala ti. Na report, idem na Kaljinu sad. Molim? Imaš drugi zadatak. Moraš setat organizaciju. Kome? Sad reći. Kome? Aha, sad ćeš me reći. Boki, kad uđu sad, otiđi seta im. Imaš prijave za OROG, označio sam. Okay. Znači, setaš im OROG, daš im rolove, daš ovom lidera, isto lider roli i... Evo sad ću. Ali ima li ko para? Ja napravi ono, nisam imao para, joj, prijatelj. Evo, ajde. Hajde, Andrija, riješ to sam. Ajde. I reći ono da pričam malo, bret. Brat. Discord. Ček, što biš ide ti spektetam? Jamaiko. Preta s nao pasni luč, luca. Oh, ha, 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 čaj, sedi, mi ja čaj. Nekoš, kuku, mene še radi.
Mislim. Evo ako, znači... Reci mi, znači ovako, prvi ispit ti je provjera pravila. Dobro. Ispit prvi se sastoji od 16 bodova, potrebno ti je 12 bodova da bi prošao ovaj test. Ja neću da pričaš. Reći. Evo odmah žalba dođe, brate, odmah. Šo? Evo zašto, brate, samo me nek me digne David da ti pokažem odakle momci nas pucaju, brate. Ajde, reši ga, ja ću ga dignem, ajde. Ajde. Ja ne znam ako je to lokacija, din da se obesim odmah, brate. Samo da ovako ćemo na bolnicu. To je sad bilo, a? Upravo sada mi idemo, brate, auto i motor i momci samo izađu i pokrenu da nas pucaju iz auta. Ovo je lokacija ilegalna. Nije ovo lokacija ilegalna. Vidim da ste pucali. Evo ti. Ovde su nas zapucali, Borazar. Evo ide, otišao sam jedno sljedeće. Evo ovde. Gde je lokacija, odatle? Znam. Znaš što ti je bilo kad smo mi kao PD došli tu točno gdje si ti i ovaj... I hvatali, ne znam ko je bio u pitanju, znaš što je bilo? Šta? Pa šta vi radite tu kao tu je lokacija? Ovde nije lokacija, bro. Znam ja da nije lokacija. Su oni mene krenuli ovde pucaju. Jel tu bila, jel ovde, ne znam gde je od te strane. A što je bilo, ti si stavio tamo cijelo vrijeme. Ne, brate, otišao sam, kupio sam pištolj burke. Dobro. Krećem se, auto i motor mi. A samo što smo ovde došli, momci su već bili ispred auta i čekali, jesu i ovde nas zapucali. Pa idem u garažu, Borazor, nisam na lokaciju, šta me pucaš? Niste bili ovde da me pucate, nego ste bili ovde, brate. Čekaj, da im ko ti sam ovde. Ali nekako da se nerviram, brate. Još dečko stoji u mesto, vamo nije mi ni video, tri glave mu dajem dok stoji u mesto, brat, ne pada. Pa jebe me ti već cinkinim rokli, brate. Šta je ovo bilo? Hrlja, slušaj ovo, Hrlja ubio 1, 2, 3, 4 petoricu, znači u roku jednog minuta. Nekih ubio, možda su stali momci u mjesto, ali ovo mi stvarno nije jasno što je bilo. Ili imaš slikanje, pucanje slike? Da. Ajde ide u moj log i vidi kako sam dečku mjesto dao dve, tri glave, kao da ima kacigu, života mi kao da ima kacigu.
Jel ima onu kapuljaču preko? Čekaj. Daću. Aj, daća mi se ovret. Tetre. Evo ga, vranje. Jel ima snimak diš kako sam udavljala? A nema snimak, samo... Slika? Ha da, kao da... Kao niša da se nije dogodilo. A dečko nosi kapuljaču preko. Nisam ni deo ili ne mogu da ne radim i radim program da upalim. Muve daču samo oni, ja mislim da ima snimak. Čekaj. Jel zove onda Sokola pa nek mi kaže lokacija tu ili nije, brate. E, možda mogu samo upalim live da pokažem bug. Da. Daču što bi, brate. A pogled bug na puci, ajde. Pobjeda sam baš. Pogled koliko me sjebalo ovo. Pogled ovo. Imam čašu. Baš sam klipao, gledao. Okej, izdeće mi tu. Evo mi je čaša, dve čaše. E, gledaj sad ovo. Bum, čista glava, gledaj. Lik mi pada. Pada mi ovdje lik, gledaj. Samo sekunda. Nadam se kvalitetne jebe. Jebem ti mamu. Kad mi ga povuče ovako. Od peve pesmice. Lik mi pada, pogledaj me palik. Da. Si imaš uslika. Pada mi. Pa evo ti laje, David. Joj bre, David. A ne, on tamo priča. Aha. Ja sam se sjevo ima pucen slike, dve glave, dečko stoji u mjesto, ono kreće se i samo pobegne. Ja ne znam, brate, šta treba da ode da se pucam, jebi ga. I gledaj ovo, i ja se tu na Mozart. Ovdje se mo... I lik nastavlja puće u gledo. Vole kako se izbavao obatica. Baš ono, mislim... Kako ga tiče nisi bio u... Čuka, pa jesi video, jesi gledao live? A video sam. Nego ja ovdje spamujem space, ja sam zbunio, jebate. A jel imaš snimak? Aj vrati iza još, kad sam ja krenuo da ga pucam. Ne vidim, čuš? Ja uopšte se ne vidim. Ti sine, vrati iza, vrati snimak, a nemaš. Tu sam ga, ti si na njega mislio. Znaš, dečko stoji pored auta, dve glave sam mu da on nije pao. Znaš koliko sam popizdeo. Aj, budite tu voice samo seko. Ajde. Šta mi to radiš? Gdje si Marca, ne. Reci Andrej. Stigo. E. Ovaj, imaju problem Vranjanac i Daču. Koji? Ispucali su ih ljudi, ovaj, kako se zove, DCTR i ovi, kod garaže u Sandiju. Ona je tamo blizu lokacije Koksa. Ali, kažu da uopće nisu ni bili na toj lokaciji, pa ne razumiju razlog zašto ih ispucali. Ne smiju ih upijat bez razloga ako su bilo kod garaža. Pa da. Jer je rekao mi je da ću išao je kupit dolje onaj Black Market valjde ili šta je. I išao je samo kupit auto i vratio, ne auto bre, pišolji i vratio se nazad kod garaža i ovi došli i spucili. Zovim onda sve na pomoć voice. Okej. Okay. Andri, odi časkom čisti Corleon, Sef i Kiku i sve zaposlene. To je Sokol napisao. Da. Je sve to ovim organizacijom? Nisu još ušli, to jest Boki je ušao, ali, reći Božo. Boki je ušao, ali u čeliji. Ti? Idemo u šetnju. Čekaj, moram nešto da rešim, Sokol me zamolio. Ajde, uglavnom rješavaj to, ajde. Ajde, roleplay admin si sad, si već svih osim. Ne, samo ajde, sam htio sad, da proverim s tobom. Ajde. Niša, ajde. Samo da nešto napravim što mi je rekao Sokol i ovaj i onda Leon. I ovaj i Niša ćete svi doći u pomoć voice pa ćemo da vidimo o čemu se radi. Samo se svi i ovi koji su vas pucali i svi. Dobro, mi čekamo. A no, ne brini. Ovaj, da vidimo samo... Moram samo da očistim jednu bazu. Samo ti čisti, ali... Uvijek da mi ispoštuješ nešto. Reći.
da uđeš u admin meni preko TX i da vidiš jel me specao možda neko mene ili daču u taj moment kad je bilo to. Čekaj. To ne mrzi. Boss meni. Boss meni, boss tebi. Znači, otpusti. Čekaj mi, samo da vidim da li mi je napisao Corleone ili koga? Corleone. Corleone. Potvrdi. Dugo. Ide mi da, motor sad. Da, sam pljačku u 10. A dobro, Darije, prihvatit će sad čekat, vidi. Malo ćemo. No, sam se iznervirao. Znaš koliko? No. Če da pljačkaš? Pucam sebe ko debilele, znaš kakve dve glave bi. Potrošio sam dva metka da one padne nego da se refrešuje. DCTR, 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 143. Lik imate i... Ej! Ajde uđite u pomoć svoj svi. Ajde. Ma daj. Ali glupo mi ti ću se žalim na vago se. Nije mi glupo brate, ovo stvarno nije fair bet. Kada me ubije... Lej, stajmo ovako. Ne bilo? Jaki su ovi, a? Ajde, Franje, Dačo, ajde, šta treba? Stanite, momci. Nemoj prvo se kući, skuće lepo brate. Čekajte, ej, momci, stanite malo. Ari, odmah reći sve lepo. Ovako, znači, momci se žale da ste ih ispucali bez razloga kod garaže tamo u... blizu onog koksa. Ja pričam. Ja sam pogledao ovaj, kako zove, jedan video, ajmo reći, i gledao sam slike. Čekaj samo sekund. Znači, gledao sam ovaj, kako zove, u logovima pucanje, znači, ono... Nigdje nisam vidio da je to negdje prije započelo, pa evo, objasnite. Ali jedan po jedan. Započeto je iznad Black Marketa, pucanje započeto na njih. Mi smo ih jurili ka garaži, momci su pali, nastavili su pucanje nad nama na garaži, tj. Na garaži, i to je to. Nema potrebe da se žale, svi znamo što se desilo. Dobro, ćeš da ne pusti, sad ja pričam. Tebe sam se slušao. Ajde. Ako ti ovo pucanje na garaži, jesi Arija ti loše rekao, imaš pucanje slike, ovo ovde nije pucanje na garaži. Evo. A ti vrati video ako imaš odakle si krenuo da me pucaš. Nije isto. Ovo će radi još da ispred, još ispred neće levo. Neće radi da mi sejva života, mi neće se upali. Ali ja... još ispred, nije to. Evo ti, evo ti, čekaj, stani, alo, alo, alo. Evo ti full snimak. Ja imam, brate, full snimak od kad smo krenuli. Kod 137, tačno, gdje ste si ilazi za Black. Evo ti, gledaj. Znači, što je ovaj Bojković stavio da gledaj. Gledaj. Samo sekund, samo sekund. Sam. Radim 6 posla odjednom. Stefan? Ajde, slabo većaj. Ajde. Pusti. Ček, samo sekund, sam uključio pošto ovo, isključio pošto ovo. A mi smo se okupili od garaži. Bojkoviću. Čuti, da čo? Sloka, pa ti nisi PD? Čuti, dačo. Nikad nisam bio PD, bre, šta ti je? Ajde, premotaj tamo gdje smo krenuli, ej. Evo, evo, to sad za pol minuta. Uveličaj, bolim te, ne vidim ništa. Ja vidim, okej. Okay. A ja gledam levo od Laza. Bre, ti si ovdje, Markovo, brate. Nemoj da lažeš, pogledaj gdje smo bili. Evo ti, evo ti, gledaj. Vidimo kola ne ilaze, sva Blacka. Kreće pucanje. Pucanje se nastavlja na garaži tamo. Nemaš zašto da se žalite, ja sam završio poziv. Vrate! Mislim... Ajde. Ti završio ovu razor. Čak sad nema kako je izvađena iz auta ljudi. Ti si završio ovu razor. Gledaj kako je neko drive-by ovog. Gledaj sad ljubičasto, gledaj sad. A ja ga nisam ni vidio kad sam prošao pored njega. Što je najvećim fazom. Da, ne možeš. Stefan Skript. Stefan, evo ga lik, evo ga, evo ga lik, lik levo, levo puca ovdje, bukvalno, on stao već, evo ga, tu izlazi vaš čovjek i puca na sve.
Do kraja se puca. Sa pa, teran kod... Stavljamo kad gubijete, evo. Pa šta ćemo da radimo, brate? Počelo je pucanje iznad Blacka i to je to. Mislim, nema šta da se žali. Ja ću samo se požalim na bug. Evo Mihajlo, ti vidi kao vlasnik, molim te, jebem ti... Aje bre, uskurac! Jebem ti pig da ti jebem pig. Niša, ovo po meni je clear bilo sve. Clean, da... brate, ne može da više clean da bude. Čuj meni, što sam ja rekao, clear jebote. Arja, brate. Arja, brate, vidiš da ja imam, brate, ceo snimak i uvek klipam to. Čakaj. Ne, okej, okay, Niša, evo... Tako da ne može niko, znači ne može niko da kaže da je fail. Aj, vidimo se. Da. Ja samo htio vidjet, ovaj, u čemu se radi to. Znači... Aj, da, sljedeći put, ako samo mene zoveš, ne trebaš sve, tako da ono... Jeven ti ping, da ti jeven ping. Ajde. Ostaje... Ja ne znam, ovaj batica koliko karcigu da ima. A imao i onaj, ne znam, čini mi se da ima i onaj što nosio crnu rolku, brate. Šta rješio sam, brate, na markerima sam po, okay. Bio je ovaj žujan. Jer ne može da priča dok je mrtav, brate, to je PG, jel tako? To je u mestu dve glave, dečko ništa. Da, maga. Pa brate, sing. Ali dve glave. Okej. Gledaj, gledaj. Ajde, sada. Ej. Evi, meni sada dolazim, sad ću da... Ha? Dolazim i ja sad, sad ću ja da igram sa vama. Ne moš da igraš sa njima, ti si pandur. Alo, Mihajlo, e gledaš taj? Ja, Andrija, svakako. Arijan, ne igram u PD-u, vrete. Arijan, molim. Ja možeš samo da mi pošalješ sliku gde sam ja njemu dao jednu glavu. A mislim, znaš što je fora što ti se ne vidi lijepo? Čekaj, sve ću pokazati. Ja sam u života mi dao dve glave. Molim, dačo, vrete. I mi u live. Pa u live-u, znam ti. Pa kaži. I gledaj, ajde, zovećeš da mi daš novi pištolj, ne zanima me, gledaj ovo. Gledaj ovo, lik je pao! Gledaj ovo! Lik je pao! E, gledaj slajv. Ajde, pusti, brate! Evo, viš gdje je pao! Lik nastavlja, pao, gledaj ovo. Nastavlja pucnja mu, najlaganije. Eke, di je. Mogu vesim. Evo ga. Pogledaj ti si vidiš, bio. Imam ovo. Gledaj kako je zalego lik. Ne ta, znači, iza još. Gore. Evo. Još? Ove. Nije ta, još gore. Čim, to je baš u mesto. Majke mi služe noj pištolji. E,